Dobroveče svima i dobroveče mom gostu kojeg dugo nisam video. Mesec dana. Da, mesec dana. Mladene, dobrodošao. E, bolje te našao. E, sad kad smo završili... Ne, ali mislim da treba da još kažem nešto. Ne mogu da dozvolim... Ne, ali ako bi ja rekao... Zaista, znaš... E, tako izgleda razgovor dva živa čoveka, ne dva robota. Ili možemo da probamo, ili možemo da probamo dobro... Veče. Kako? Ste. Ovo još volim. Da bi svi rekli sve što treba, nismo se prekinuli, dogovoreno. Tako da, ako se budemo prekidali, to je namerno. Da, definitivno, ako se budemo prekidali, to je namerno. Je li sve okej? Se uključio. Nije, nisi uključio. Iz nekog razloga Mirko je sam Mirko sebe uspeo... Mirko se ne čuje. Da, Mirko je sam sebe uspeo da mutira. Bravo. Dobro. Veče. Veče. Večerašnji gost, gospodin Mladen Alvirović. Pričamo o tome šta su električni automobili, čemu služe, koje su njihove namene, da li treba kupiti električni automobil, da li ne treba kupiti električni automobil, polovan ili nov, hibrid ili električan, dizel hibrid, benzin hibrid, pošto ima... Dizel benzin, da, ta kombinacija. Ima i to Mazda, samo ti kažem. Čuvena rečenica, kaže, na plin se kuva, na metan se greje, na naftu se ore, na struju se pegla, a na benzin se vozi. S ovim pitanjem bi počeo, Mladene, da li je to istina? Došao sam na benzin, tako da je to u redu. I lepo se čuje, bučno. I lepo miriši kad staviš da sipaš, onaj miris, ona stotka, kako to... Ja sam imao... Ne može dizel tako da miriši, a ni struje. Ne može. Ja imam samo problem, imao sam moj virus, preležao sam ga i od kad sam preležao, ne osjećam i dalje, 6-7 meseci je prošlo. 7 ili... Stani tu i čekaj da prođe Tamić, ako osjetiš Tamić, znači da polako već se lečiš. Ništa, ne osjećam kompletno, ćevape ne osjećam. Ali sam ipak uspeo se ugojim. Hvala puno Lazare na donaciji. Dobroveče svima. Goran, pozdrav ljudi, pozdrav. Ne možeš ići u švaleraciju 200 km sa električem. Pa nije 200, ima i 300, autonomija. I 400, i 500, i 700, dakle, napredovo je svet. Ali da ne idemo od kraja, možda neki početak. Da, početak bi možda bio, ja sam istraživao oko Golfa dvojke. Evo. Na struju. Postojale su verzije Golfa dvojke na struju. Postoje Jugo na struju. Da. Došao je bio jedan jedini koji je onda propao i koga niko nije sačuvao, nažalost, ali... Volkswagen je napravio 2000 modela i to je to zaključano i od 86. 7. Da jednu stvar razjasnimo. Koliko god postoji benzinski motor, odnosno automobil oko pokreće benzin, jednako kroz istoriju postoji i električni automobil. Dakle, razvoj je počeo više manje u isto vreme. Samo... što cela ta priča sa strujom, dakle sa snabdevanjem domova i tako dalje, nije tekla onako brzo koliko su neki možda očekivali i onda je taj ceo patent ostao u zapećku. Zašto ostao u zapećku? Pa prvo se benzin kupovao u apoteci, a onda se posle kupovao na pumpi, jel tako, i uložilo se mnogo više u tu tehnologiju. Sad ide kontra, sad se ulože mnogo više u električnu, iako je znamo već preko 100 godina kako funkcioniše i mnogo više od toga i... Ima ona svojih mana, ali tu su privremene stvari. Da, ako bi krenuli od nekog starta cele priče, rekao bih ti da na jednom od seminara kojima sam prisustuo u EKAP nastavnom centru u Ripnju, profesor nam je rekao kolika je iskorišćenost električnog motora u automobilu, a kolika je iskorišćenost motora dizel... I šta kaže profesor? Dizel, benzin, čini mi se 17-18%, električni automobil 98%. Mislim... Toliko o efikasnosti onoga što koristimo. Efikasnost toga. Zato što je uradio matematiku da ako automobil ima oko 1000 kilograma ili jednu tonu, u njemu se vozi čovek od 80 kilograma, što znači da treba da pokrene jednu tonu taj motor da bi se vozio čovek od 80 kilograma. Jer mi smo biti našoj možda i najsebični ili najveći životinji na ovom svetu, pa nas nije briga ništa koliko to... Mnogo vidiš te teške. Da, jeste etički. Sad si otišao daleko. Uglavnom, elektropogon. Prenosti imane. Ovako. Automobili na struju nisu nešto što će Srbija da vozi mnogo brzo, masovno. Znači, već sad se prodaju, voze ljudi, ima ih po ulici, to je u redu. Nisu nešto što će masovno da vozi mnogo zemalja. Dakle, to će lagano dolazi. Koliko lagano? U domenu istorije automobilizma, koji je, ne znam, 120-130 godina, desit će se za 15 do 20 godina da mi počnemo da gledamo to kao neku normalnu stvar. Čak i na našim ulicama, ali 20 godina. 20 godina danas, gledajući, to je jako mnogo, ali 20 godina na čitavu istoriju automobilizmu zapravo što nije tako mnogo. Znači, to će dosta brzo se desiti.
Ono što je njihova prednost, sam si rekao efikasnost, njihova prednost je to što zagađenje koje mi imamo sad u gradu, oni izmeštaju negde drugo. Dakle, ne možemo da kažemo da ne zagađuje, jer u Srbiji da bi napravili struju, mi spaljujemo ugalj. Da bi napravili više struje, mi spaljujemo više uglja. Tačka. I sad recimo, ja, Volkswagen ID3 novi, biće jedno super poređenje, uzao sam Golf ID3, snimio sam to, to će biti uskoro u emisiji. Da li je električni ID3 bolji od običnog Golfa? Ali izvini što te prekidam, da li će biti na sat hubu ili će biti biće tamo, ali to ćemo objasniti malo oko huba. Ja, ima ekskluziva jedna koja će sutra da bude na hubu, nešto što nikad nije bilo. A šta je hub? A hub je zapravo www.satplus.rs. To je uslovno rečeno sajt, ali kad čovjek otvori sa telefona, automatski mu se vati miš stiže. Automatski mu se instalira ikonica, tako da onda služi kao aplikacija. Na to mesto ljudi mogu da čitaju sve tekste koje mi objavljamo, da gledaju sve što pravimo, da gledaju neke stvari koje ne postoje nigde drugo. Dakle, ekskluzivne stvari koje nisu objavljene već negde, pa ih mi sad to kopiramo, nešto se pravi samo za hub. I ono što je najvažnije, tu su uživo uključenja gde god da ide ekipa, gde god da se nalazim, tu imamo uživo uključenje i ljudi samo mogu da razgovaraju, odgovore na pitanje. Ljudi kažu, proveri mi koliko je putarina za motocikl u Grčkoj. Ja kažem, okay, sad smo Grčko, evo sutra ću odgovoriti na to pitanje, odem proverim i ja to odgovorim. Dakle, hub je tu da bude na usluzi svima koji prate sat i koji žele prate sat. Naravno, zahteva neku registraciju, neku pretplatu, ali ako govorimo da litar goriva mesečno treba nama neko da posjeti da bi rešavao sve svoje probleme, to je potpuno smešna cifra. Da, od sutra će početi, uživaćemo to na Facebooku, prvo da pustimo, počet će pravni savjeti. Dakle, imamo pravnika koji traže rupu u zakonu za vas, dođe čovjek, uključi se uživo na hub. Kad je pravnik tu, postaje pitanje, dobije odmah odgovor, odmah analiziramo njegov slučaj. Naravno, mora da bude registrovani pretplatnik. Mislim, normalno, o tome ćemo možda kasnije pričati neke stvari. Pre nego što počneš priču o Volkswagenu, električnom Volkswagenu, što je jeres za sve sa Balkana. Pa sad sam da prekino, viš kako prekino? Moram da vam kažem, da li je hidrogen budućnost? Mnogo pitanja vidim da stiže. Hidrogen, odnosno vodonik, jeste. Ja sam, vozio sam i voz na vodonik. Ima tu jedna emisija, bilo predno 2-3 godine. Vodonik je besplatna energija, uslovno rečeno, i vodonik i električna energija, znači automobili na vodonik i automobili na struju, postojeće paralelno. Zašto? Struje će uvek biti u prednosti za kraće relacije, 200, 300, 400 km, vodonik će biti u prednosti za duge relacije, za brodove, za vozove, čak i za avione. Ja sam bio u Airbusu, u Nemačkoj njihovom razvojnom centru, gledao sam motor avionski na vodonik. Zašto je vodonik interesantan? Vodonik se sad, hemijska industrija ga baca, spaljuje ga u atmosferu, onako. I godišnje su računali naučnici da se baci toliko vodonika da može se napaja flota od, ne znam, 30.000 vozila i svaki da pređe 30.000 km godišnje, tako da je samo u Kelnu, a ne na svetu. Dakle, bacamo energiju koju dobijemo džabe. Recimo, u Mainzu sam gledao u Nemačkoj isto vetropark, proizvodi električnu energiju, onda sad, kad ima puno vetra, ima viška električne energije, ko što znamo, to ne može nigde da se taloži, ne može da se negde skladišti. Akumulira nešto, onda on izbuše bunar, postave lepo postrojenje za elektrolizu vode i te struje koje su dobili iz vetra džabe, vade iz vode, odnosno proizvode vodonik od te vode koju su iz bunara izvukli, skladište vodonik u tankovima i od tog vodonika u gorivnim ćelijama proizvode struju kad im treba ili transportuju negde drugo ili fenomenalno. Vodonik je fenomenalna stvar. Zaista to pokazuje da čovjek zaista može kad hoće. Da, samo je pitanje koliko je ko uložio para. Jer niko ne može da očekuje da će autoindustrija, odnosno naftna industrija, rafinerije, bušotin, da će da kažu, ok, gotovo, mi se predajemo i više nećemo. Završeno, a uložili su milijarde. Ulagaće se više i više, samo da potraje još malo. Pre nego što nastavimo dalje o Volkswagenu, želim da vam kažem samo da budete strpljivi. Sledećih sat vremena, Mladen i ja ćemo isključivo pričati bez vaših pitanja. Nemojte se ljutiti, odgovarat ćemo na pitanja, nećemo ugasiti live za sat vremena, ali želim mog večerašnjeg gosta da pre svega prekinem u razgovoru i ispoštujem na drugi način. Ne, ali ja ću njega da prekinemo kad treba. Jer on je hteo da mi kaže da ćemo mi da se prekidamo, tako da sačekajte s komentarima, budite tu, ništa ne prekidamo, ništa se ne dešava. Evo, kaže Lošmi, nije problem napraviti vodonik, problem je skladištiti ga da bude bezbedno. To nije problem, to je rešeno. Znači, to se radi već i o automobilima. Ja sam po Nemačkoj vozio, po Danskoj sam vozio, po Norveškoj, u Velikoj Britaniji sam vozio na vodonik, točio na stanici. U Nemačkoj sada. Konzorcijum OMV, Shell, Total i ne mogu setiti šta je četvrta firma, ulažu... British Petrol. Nije, ali plus nemačka država. Ulažu pare i daju 50% sredstava svakom vlasniku pumpe ako žele da instalira postrojenje za točenje vodonika. Ako znamo da
ta investicija košta od 300 do 500 hiljada evra ili malo više, oni ti poklone pole, kaže, a ti instaliraj to. I Nemačka ima za cilj da sada već do 2024. znači tu smo blizu, ima preko 200 točionica za vodonik. Već su preko plana, znači već su to sustigli. Što će reći, Nemačka se već spremila, Velika Britanija takođe, Norveška takođe. Dakle, skladištenje vodonika nije problem. Bio nekad davno, odavno više nije problem. Da se vratimo na ID3. Da li je ID crveno? Sad kažemo crveno. Da bi ID3 trošio struju, neko mora da je napravi. Mora da proizvede više struje, jer mi ćemo svi jednog dana da točimo tu struju u svoj automobil. Okay. Tako je. U Nemačkoj, da bi napravio 1 megawatt struje, mora se emituje negde atmosferu u tom miksu koju imaju vetroparkovi, solarni parkovi, elektrane na gas i tako dalje. Tako dalje. Na vodu. Emituje se oko 400 i nešto grama u atmosferu, CO2, odnosno ugljen dioksida. Kad se pračuna potrošnja ID3, svaki 100 km, on to što je više struje povuku, on emituje 60 grama. U Srbiji, kad se pračuna potrošnja ID3, pošto kod nas se spaljuje ugalj, i ok, nešto vode imamo, ok, ID3 emituje 110 grama CO2. Šta to znači? To znači da dobar benzinac, potpuno nov, emituje isto CO2 kao ID3. Međutim, jedno veliko međutim, za one zagovornike kažu, pa to isto ne treba da. Mi u gradu udišemo vazduh kakav udišemo. Električnim automobilima će biti omogućeno da mi taj vazduh očistimo, tu gde najviše ljudi živi. I da zagađenje, nažalost, ono će dalje postojati, premestimo negde drugo, koliko god je to moguće. Ne postoji idealan slučaj. Jer većina stanovništva planete već sad živi u gradovima i toga će biti sve više. I onda se traži rešenje kako da oni koji živi u gradovima, evo mi smo sad tu, kako da mi preživimo da ne budemo bolesni i da nam deca ne umiru. Ok, evo jednog rešenja. Da li idealno? Nije. Koliko nije idealno? Intervju sa gospodinom Carlosom Tavaresom, on je predsednik PSA grupacije, ujedno je predsednik Evropske asocijacije proizvođača automobila. S njim imam intervju sutra popodne još jedan, online do duše ne uživo, ali ovo je bio uživo. A čovjek kaže ovako, kaže, nama su političari oduzeli inženjersku snagu, nas niko nije pitao šta je najbolje. I mi ćemo, kao grupacija PSA, tad još nije bio Opel unutar grupacije, kad smo te intervju radili, kaže, mi ćemo nastaviti da proizvodimo najbolji mogući miks. Klasični motori, plug-in hibridi, električna vozila i gledat ćemo šta kupci zapravo traže. A onda, na pitanja šta kupci stvarno žele, pitao sam ne znam koliki broj čelnika svetske autoindustrije, uglavnom po sajmovima automobila, dobio sam ovako podeljeno dva tabora odgovore. Jedni kažu, kupci da, žele novu slobodu, jer ti električni auto puniš bilo gde kao mobilni telefon, ako imaš dvorište kod kuće, voze se džabe i pričat ćemo o ceni, voze se stvarno džabe, čak i u Srbiji. Da. A drugi kažu, čekajte ljudi, pa u baterijama se nalaze retki elementi, ne bi se zvali retki da nisu stvarno retki, neće biti jeftiniji ako pravimo više automobila, biće skuplje, recimo. Pa onda drugi kažu, pa da li ako mi sad subvencionišemo električne automobile, subvencionišemo struju, to neko plaća, znači mi plaćamo da kupimo novu tehnologiju. Onda pitao sam, recimo, tadašnji predsednik upravnog odbora Jaguar Land Rovera, pošto tamo kad su lansirali iPace bili, kažem, dobro, vi ste sad odlučili da zamenite zavisnost od Saudijske Arabije za zavisnost od Kine. Ne, ne znam. Evo sad glede, ko prati vesti, nestašica čipova na svetskom tržištu, odlažu se isporuke automobila, svi pate, smanjuju proizvodnju. Danas M3 novi da kupiš, dobit ćeš ga sledeće godine. Nema čipova. Tako da, ne postoji idealna stvar, ali ovo je jedan takav haos. Luka De Meo, koji je sad predsednik Citroena, on je izjavio, nedavno smo isto imali intervju, kaže, trenutna autoindustrija u stanju najveće haosa očitava svoje istorije. Niko ne zna šta je rešenje i svi se nadaju da će pogoditi. To je to. I sad ta ID3 koju mi pomenjamo, toliko crveno i, je li tako, da bit će jednog dana. Ide jako dobro. Znači, ubrzava kao mećava. Iako ga pogledaš sekunde on na papiru, namjerno ga nisu nabrijali onako na svira da bude najbrže moguće, bi radijus da bi štedili baterije, ti kad se voziš da ipak možeš da stigneš negdje. Jer može da bude i brži, ali ti onda radijus manji. Ili platiš skuplje baterije pa onda auto teže, sve to zajedno ima kompromisa. Ali ide jako lepo, ide nevjerovatno udobno i tiho. Znači, tu vrstu udobnosti ne postoji nijedan drugi auto da možeš doživiš, znači osim električnog. Vozi se lako, jer ti kad pustiš gas, elektromotor postaje generator, imaš kočenje motorom i samo tako jednom je pedalom, kočnice ne menjaš nikad, ti ćeš ostati bez posla. Tako je. I tu dolazimo do glavne fore. Na električnim automobilima ne menjaš nikad ništa, nema šta da se menja. Godišnje održavanje za najnoviji ID3 je 10-12 hiljada dinara. Godišnje. I to je sve. Nula. Dalje, to je to.
Ja sam imao srećnu okolnost da odem na par obuka za hibridne električna vozila. Mislim da će u toku ove nedelje otići na još jednu obuku električnih vozila 2. Stvari koje sam naučio tamo, imao sam priliku da se dobrovoljno prijavim, zato što, pazi sad, većina električara po Srbiji koja je došla na tu obuku je bila jako skeptična, iako su električari. Ja ne dolazim iz te struke, ali me je interesovalo kako ću ja to ostati bez posla, ako tako definišem. Rasturao sam Priusa. Znači, Toyota Prius, hibrid. Ali on još hibrid. Uvek ima klasičan motor, tu još uvek ima posla. Tako je, imaš koliko toliko. Ali baterije kao baterije i ceo sklop elektromotora, prenosa je najjednostavniji mogući. Linearno ubrzava. Nema tu nekih sinhrona. Mehanika nema je tu, nula. Znači, nema ničega. Kada sam otvorio to sve, kada sam video baterije, kada sam video jako bitna stvar, imaš master switch, jedan narandžasti koji kad izvučeš, prekidaš strujno kolo, navodno. Zapravo ti prekidaš od 800 volti na tri dela, tačnije na dve trećine, ali jedna trećina oko 200 volti i dalje ostaje pod naponom. I ako to uradiš, bilo je slučaj mehaničara koji su poginuli. Evo kad smo kod baterija. Kažu ljudi, da, šta će biti sa tim baterijama, ko će da reciklira, ko će ovo, ko će ono. Činjenica je da, kao što sam rekao, pravo rešenje niko ne zna, svi bauljaju još uvek. Ali, pod jedan, baterija nije jedna baterija, to nije mobilni telefon. To je sklop, znači oni gledaju koje ćelije je u kvaru, koji će za mene. Jedna. Tako je, otvarao, to je jedna stvar. Tako je. Druga stvar, ima proizvođača automobila nekoliko koji su smislili dobar štos, kaže ok, mi ćemo u zameni staro za novo da uzmemo baterije i te baterije će se praviti u čitave male elektrane za skladištenje električne energije, za domove, za ono, firme i tako dalje. A sama reciklaža i na tome se radi, to će biti. Šta je Renault uradio? Renault je sad napravio jednu genijalnu stvar. Na tržištu postoji jedna ogromna količina Renaulta električnih. Znači, ovdje ih nisam vidio uopšte. Nije još počeo prodaje zvanično, tek sad, ove godine. Ali Renault Zoe, znači, postoji već nekoliko generacija praktično. Ima već redizajn. I šta su oni rekli? Mi ćemo sada da sve te automobile otkupimo nazad, staro za novo, i nećemo da ih uništimo, nego prave novu fabriku, odnosno uzeći jednu od pogona koji je slobodan, u kome će da rade kompletnu fabričku reparaciju električnog automobila. Šta to znači? Stavimo novi softver, jer cela stvar je u softveru. Promene delove oslanjanja, detaljno ga očiste, srede unutra. Ako ima neka ćelija koja je riknula, on je lepo stavio novu. Cijelice, i te Marija automobile prodaju kao refabrikovane. Kao tauš. Što postoje refabrikovane delove, je li tako? Tako bravo. Je, kao tauš montore. I kaže, ok, mi ćemo to da prodajemo i to će biti za firme koje se bave iznajmljivanjem vozila, one car sharing i tako dalje. I to im je drugi život. Kad tu odžive svoj život, mi ćemo da ih povučemo nazad i da ih ponovo refabrikujemo. Onda ćemo da služimo za interni saobraćaj u firmama, u skladištima. To sa benzinskim ili dizel automobilom ne može. Nema šanse. Do neke znači, određene granice, da. Postoje ozbiljne prednosti. Naravno, postoje ozbiljne mane. Mana je težina, masa. Baterije su teške. Recimo, ID3, opet kad pomenjamo, zgodno je sad kad znam podatke na pamet, jer sam ovih dana radio. Od 1800 kg tog auta, znači on je 400 kg teže nego Golf, 500 kg su baterije. Gde su raspoređene? Po sredini? U podu, sve u podu. Podu. Ali, to je dobro za dinamiku vozira, nisko je. Težište, lepo može se voziti, to je sve cool. Ali 1800 kila, to je nivou SUV modela. To je jedna ogromna mana. Druga mana jeste brzina punjanja. Odeš ti na brzi punjači. Imaš kuću, ono, 3 kW šteker, imaš punjač od 20 kW, 50, 100, 175, sve veći, veći, jače, jače, da brže guraju tu struju bateriju. Ali on ima limit koliko može. Dakle. I sad ti, na nekom prosečnom punjaču od 50 kW koji može se nađu u Srbiji, ih ima jedno 70-80 već takvih, a ima ih još, mislim ima toga, ti za 10 minuta dobiješ 20-30 km radijusa. Za 10 minuta da odeš na pumpu, sipaš gorivo u svog Golfa, odmoriš, pročitaš novine, šta god. Znači, to je mana koju još uvijek niko nije rešio. Odnosno, ima naznaka da će se rešiti nekim novim grafitnim baterijama i tako dalje, ali još uvijek toga nema u proizvodnju. Da, imamo litijum-ionske, imamo nikl-metal hibridne, imamo... I ima svašta. Ali, što se tome što te mane su privremene, te mane će da nestanu. Šta je sa udesima? Izvini što te prekidam. Ljudi najviše pišu po društvenim mrežama kad se zapali, kad krene da gori. Ne može da se ugasi, topi se šasija po asfaltu, po svemu, bezbednost. Ja se slažem potpuno oko jedne stvari. Da vratim ja korak unazad. Da bi auto mogao da se
prodaje na bilo kom tržištu. Mora da strogom, prođe, američkom, tako, evropskom. On tako. Mora da ispuni određene standarde. Da sad ne analiziramo jedan po jedan standard, ali ne može se reći da je nebezbedan. Kao što bi rekli, automobil na vodonik. Ako pucaš u rezervoar, on će da eksplodira. Da, ali su napravili tako rezervoara da imaju dve opne unutra, ono, od kevlara, pa da ti ako bi pucao njega, da on neće da eksplodira. Mlade, znači na tom nivou, razumiješ? Zašto ne bi to probali? Mislim da... Probali smo već ranije sa plinom ovaj, i sa metanom. Ma ne može plin, ma ne može... Pa da ja nađem auto na vodonik da neko da ga izbušimo kod svi. U Šapcu. Gde se nalaze svi delovi nego u Šapcu. Ali, hoću samo kažem, znači, što se u tome što... automobili na vodonik od nas neće tražiti da promenimo ni jednu naviku. Idemo na pumpu, točimo nešto što god to bilo nešto i vozimo se dalje. I radijus jednog automobila na vodonik, kao što je bila Toyota Mirai, sad već ima druga jedna generacija, je nivou 700 km. Potpuno prihvatljivo. Imaš voz na vodonik, ja vozio voz na vodonik, u Nemačkoj duše unutar fabrike imaju probnu pistu, odnosno probnu progu. Alstom se zove fabrika, francusko-nemačka firma, da li mi da vozim voz na vodonik. Uglavnom, znači imaš ogroman radijus. Električni automobili traže od nas da promenimo način života, jer nigde više ne moraš da ideš. Ok, ako živiš u zgradi, onda moraš da odeš negde u tržni centar ili negde na punjač gde postoji, pošto javnih punjača ima puno. Mislim, čak i kod nas ih ima sve više. Ali onaj ko ima dvorište, živi u kući ili ima garažu u zgradi, njemu se život promenio na bolje, jer ja vozim ceo dan, išao sam po gradu, završavao poslove, retko ko napravi za dan više od 50, 60, 70 km. Retko. Neke 100. Da. Ja dođem kući, kod kući ću biti najmanje 8 sati. Znači, nek spavam 5 sati i nek sam plus minus dok legnem, dok ustanem, 8 sati sam sigurno kod kuće. Za tih 8 sati na najsporijem onom utikaču, on tu, šta ide sad iz zida, ti ćeš dobiti dovoljno struje da dopuni za tih 70, 80, 100 km. Po onoj noćnoj jeftinijoj tarifi. Tako je. I voziš se džabe. U Srbiji te košta 1 km, 1 dinar. To je nevjerovatno. E, i sad kad saberemo. Rata za auto na struju, plus trošak goriva, plus trošak održavanja. Leasing rata za auto na benzin, nov slične kategorije, koji je puno jeftiniji, zato što električni automobili su kupljiviji, plus održavanje, plus gorivo, za isti broj kilometara. Šta misliš, kakav je rezultat? Kakav je odnos? 1-1. Električni auto jeftiniji. Ovo je nevjerovatno. Ako računaš ratu, leasing... Tako je, tako sad, je. Dolazimo do ključne priče. Ko bre ima para za to? Ko će da 400 evra mesečno? Ok, firme, privatnici i tako dalje. I mi dođemo do toga da je to još uvijek daleko od običnog čoveka. I mi kažemo, ok, nema... Možda običnog čoveka na Balkanu... Ali se običnog... vratimo onda na drugu priču. Odeš na mobile.de, evo, ne mora dalje, i vidiš Nissan Leaf, star 5-6 godina, za 10 soma. 10.000 evra. Ako imaš kuću, imaš svoje dvorište, 10.000 evra kupi se Leaf koji u domenu opreme i veličine kao golf, i ti se voziš džabe. Šta ne može s njim? Ne može da putuješ mnogo daleko. Te stare generacije Leaf ima manji radijus. Tako je. Ali koliko ti često putuješ daleko? Jednom godišnje, dva put godišnje. Ja, za to ćemo da se snađemo. Zajmimo od komšije, uzem rentakar, nebitno. Ja sam toliko uštedeo na benzinu, odnosno na struji. Koji su najveći problemi s kojim se suočavaju ljudi ovde u Srbiji koji bi kupili električni ili hibridni automobil prilikom, recimo, registracije? Nema, trenutno, to je sve rešeno. Što tiče registracije, tu nema nikakve. Ranije je bila fora, nema zapreme, to sad više nema ništa. Kilovati. Ne plaća se godišnji porez sad, recimo, ni na hibride, ni na ovo. Znači, to je sve rešeno. To su prednosti zapravo sada. Da, apsolutno. Šta je problem? Problem je dobiti subvenciju od države. Zato što subvenciju od države za električne automobile možeš da dobiješ samo ako kupuješ auto od ovlašćenog uvoznika i dobiješ ih tako što ti tamo daš kaparu, sklopiš ugovor, dostaviš papire, čekaš da ti oni odobre što može traje. Ozna koliko? I kad ti oni odobre subvenciju, a to će odobriti sve jedno na kraju, znači ima dovoljno novca za to, onda ti kupiš auto i oni te pare uplate uvozniku za te auto. Ako ti uzmeš u međuvremenu i dosadi ti da čekaš i odeš kupiš auto i kaže dobro, dobit ću ja te pare. Nema toga ništa. Ako si kupio registru, nema više pare. Džabe što si prodao tamo. To je nepošteno, to nije okej. Ali negde smo krenuli, znači subvencije ipak postoje. I tu subvencije nisu tako ni male. Ok, u Nemačkoj recimo za električni auto dobije se 8.000 evra, kod nas se dobije 5.000 evra. Nije tako malo. Računa država neće se proda 1000 ili 2000, prodat će se 100. Ali, gledamo ovako, do pre 3 godine na evropskom tržištu novih automobila, električni automobili činili su oko 1-1,5%. Sada su 11%. U Srbiji
Sada električni automobili čine skoro 4% tržišta. 4% od ništa je ništa, to su male brojke, ali postoji neko ko to želi. Pritom, ako uzmemo u obzir stvari koje se dešavaju u Beogradu trenutno, ekspanziju kurira brze hrane, taksisti, javne službe... Evo primer, dajem ti primer. Sad ja njega prekidem, ali moram. Da. Evo ti primer. BEX, kurirska služba. Oni imaju električna dostavna vozila. Isplati mi se. Sama, radijus tog njihova, Nissan NV, odnosno ENV, radijus je samo 200 km, ali su oni izračunali. Da im se isplati računicama dobro, jer ta vozila noću stoje, noću se pune, preko dana će da prođu stotinak, 120, 150 km, dođe opet se pune. Evo u Srbiji sada, imaju brdo takvi, možete na Pančevačkom putu, tamo im je centrala, može tamo se vidjeti svaki dan kako stoje parkir uveče kad se ode. Znači imamo kurire, imamo dostavu hrane, imamo javne službe, gomilu vozila imamo, koji svaki dan... Imamo svakog ko ne vozi veliki broj kilometara godišnje. Znači tako svako je. Ko živi u gradu i putuje jednogodišnje daleko, za njega to u redu. Polovan, to je popolno u redu. Samo će od nas svih, ako želimo to zahtevati, promenimo način razmišljanja kako se koristi auto. I ljudi su uplašeni nedostatak kilometara, odnosno tog radijusa, zato što su navikli, ok, kad potrošim, odem natočim, je li tako? Ovde moraš kao sa mobilnim telefonom da gledaš gde ćeš da ga dopuniš. Da zakazuješ sastanak u Crown Plaza jer ima punjač ili da ideš da kupuješ u Delta City jer ima punjač, a ne da ideš u piramidu jer tamo nema punjač. Znači, u tom smislu će, ali i to je privremena stvar. Vrlo privremena stvar. Da li predstavlja električan automobil opasnost po pešake? Ne, nema razloga. Mislim, koliko predstavlja dobar benzinac, toliko predstavlja dobar električni auto. Uglavnom su ljudi pričali o tome da zato što ne proizvodi nikakav zvuk. Ali proizvodi. Znači, svi moderni električni automobili zbog zakona, zbog propisa, imaju obavezu da proizvode zvuk kada idu sporo. Znači, evo Hyundai, evo Volkswagen. Znači, nije to zvuk motora, to je ono neko hujanje. Hyundai čak pravi muzikicu. Hyundai Kona električna ima muzikicu jednu koja emite baš onako korejsku. Šta misliš o Tesli? Ne mnogo dobro kad je u pitanju tehnologije automobila. Znači, Tesla kao auto, dakle, govorimo o voznim karakteristikama, o tome kako se vozi, kako se osjeća na putu, je jedan krš. Ali, Elon Musk je jednostavnu ideju upotrebio da zarade dobre pare. Tesla je do 2019. godine, kao kompanija, prestigao i Toyota i Volkswagen. Stalno je bio u minusu. Aha, nije zaradio ni jedan dolar i stalno je trošio tuđe pare. Čije pare? Pare američkih poreskih obveznika. Dakle. I Tesla je kao kompanija držala relativno mali broj proizvedenih automobila. Zašto? Jer u Americi postoji propis, kaže, ako premašiš određen nivo proizvodnje, gubiš pravo na subvencije. Jer tebi dobro ide onda. Oni su namerno držali i onda prave fabrike negde drugo po svetu, ne prave Americi. Da bi mogli da vuku pare od američkih poreskih obveznika. I ok, dovoljno dugo potrao, dovoljno dugo je preživeo i dovoljno pare je sakupio iza sebe i za ostale i to je uspjelo. Zašto je uspjelo? Bio je prvi. Inovacija. Tesla Roadster, sećamo ga se odavno, svi su mu se smejali, ali je bio prvi. Svi su, to je Lotus sa baterijama. Bio je prvi. On je prvi lansirao gomilu stvari. Autopilot Teslin. Jedan krš. Svaki dan ima incident. Ali on je prvi krenuo sa tim i on će prvi da stigne na cilj, jer radi dalje na tome. Svi ostali gledaju da li je to dobro, da li nije dobro, da li bi moglo. I tu dolazimo do priče o Rimcu. Bogati Rimac. Sljedeće pitanje je bilo... Znači, upravo ovo je suština toga. Da, Rimac, Bugatti, najskorija vest, jedan ozbiljan, znači, poslovni deal. Mi smo za to znali odavno. Ja sam prošli put rekao, Rimac testira kod nas. Tako je. Mate je često tamo i znali smo za priču, ali priča kaže ovako... Nije on ništa kupio. Da, svi su to sam Bugatti kao kompanija je godinama bio problema. Bugatti gubitaš, onako narodski rečeno. Bugatti spaljuje pare, ne zarađuje ništa. Volkswagen njega je napravio u staro vreme Volkswagena, dakle dok je Ferdinand Piëch bio na čelu, napravio nešto što je on želeo da ima. Dakle, neki, to je, što bi rekli Englezi, statement. Znači, dakle, mi da pokažemo šta možemo, da ne bi sad bio vulgaran, kako se to inače kažu da, narodu. Da. Ali ti kad proizvodiš automobile, ti, spram toga koliko oni emituju CO2, plaćaš određene penale. Bugatti plaća gigantske penale. Bogatija prodaja nije ni blizu toga da se isplaćuje, s obzirom se pravi sve ručno, da je takva tehnologija u tome da to zaista košta previše. I onda smo došli u trenutku da Volkswagen kaže, ok, šta sad s ovim? Mi da bi to preporodili, moramo da uložimo u novu tehnologiju koja će elektrifikovati Bugatti, odnosno barem jedan deo njegove flote. Jer,
kada se računaju penali koji se plaćaju svake godine Evropskoj komisiji, a računa se šta sve imaš u proizvodnom programu. Zato je Mercedes kad je lansirao EQC prvi, požurio da lansira EQC samo da ga ima. Da bi onda mogli da žive V6, V12 i ostali. Tako je. Jer se računa prosek. Nije bitno koliko si napravio, bitno da ga imaš. U ponudu. I onda su rekli, ok, Bugatti to mora doživi. I onda su došli kod Rimca i rekli, ti imaš tehnologiju, to vam se sviđa. Porsche je već suvlasnik Rimca u tom trenutku, kao i Hyundai, kao i mnogi drugi. Znači, on ima puno investitora. On nije hteo da proda. Zašto? Ako bi prodao tu tehnologiju, prodao bi suštinu svoje firme. Jer kao i Tesla, kao i mnogi drugi, oni su tehnološka kompanija. Oni znaju kako da iz baterije izvuku maksimum, kako da sinhronizuju 4 elektromotora u točkama, kako naprave toga drift auto. To što oni rade, to nikad niko na svetu nije uspeo. I znaju kako. I umjesto da prodaju, oni su rekli, ok, ajde lajmo zajedno. I to je potrebalo jako dugo i sad je šta? Bugatti su preuzeli Rimac s jedne strane i Porsche s druge strane. Rimac 55%, Porsche 45%. Porsche je već suvlasnik Rimca, tako da ima uslovno rečeno kontrolu nad tim. Ali pošto je to jedna dobra avantura, oni su rekli, ok, Rimac će da bude CEO, odnosno predsednik, ili tako, nečega što se zove Bugatti Rimac. Znači, Bugatti Rimac je firma koja s jedne strane pravi Bugattije, gde se i danas prave, i s druge strane pravi Rimac automobile, gde se i danas prave. Ali od ozgo zajedno imaš kapu koja rukovodi time. Zašto? Jer će tehnologija da bude deljena. Kada bi uporedio Rimca i Teslu? Rimac je svemirski automobil, po svemu. Ko je vozio Tesla, ko je jednom seo, zna da je završna obrada onoga je kao zastava. Znači, ono, 128-ica i Tesla, znači, na tom nivou. A, po performansama, on pravo ide fenomenalno. Znači, na pravcu ako stisneš gas, pogotovo ove posebne verzije koje su oslobođene, to je ludilo. Kad dođe do krivine, gledaš glavi mesto. Rimac je automobil koji je čistokrvni sportski auto koji je pravljen da živi na stazi, ne samo na stazi. I tako si vozi. On je težak, ima 2 tone cirka, mislim, ima i Tesla, da se razumemo. Ali zbog toga 4 elektromotora koji imaju poseban ono, algoritam sinhronizacije, on se vozi neverovatno dobro. Na pravcu jeste brz, ali brzi u krivini, brzi na stazi, znači to je ono što je suština. Znači, malo električnih automobila koji su brzi na stazi, zbog mase, zbog rasporeda i tako dalje. Rimac je jedan od tih. I na kraju krajeva, izvini, da. Rimac je zvanično najbrži serijski električni automobil na svetu. Tačka. Tesla to još nije napravio. Nevera, je li tako? Nevera. Trke. Formula E. A ko to gleda? Prednosti i mane mogu biti u gradovima gde ne mogu ove formule. Voze se po ulicama, žele da se voze po Njujorku, žele da se voze po Berlinu, žele sve. Da li smatraš da će hipotetički sve što mi do sad znamo o trkanju u grupi B, o Formuli 1, o VRC-u, o VTCC-u, preći na struju? Ne tako brzo li hoće. Kaka će to... Znaš kako će da bude? To će biti ko na sahrane. Nekad su ljudi jahali konje, ali tako, konje je bio osnovno prevozno sredstvo. Jel konj izumro? Jesmo pobili sve konje? Nismo. Ali danas konj postoje egzotika, postoje sport, postoje zabava. Tako je. Tako će ostati i u budući. Jednog dana, za x godina, kad budemo imali autonomne automobile, da ja sad sednem i kažem, vozi me kod Mirka Rašića i on ode sam, ljudi kažu, da li nećemo više voziti? Činjenica, nećemo. Nećemo voziti onda kad je dosadno, kad mi se ne vozi. Ali, imaću stazu, da odem na stazu, pa da se vozim kao čovek, kao danas sa konjima. Da li misliš da... Imaš terensko jahanje, ideš po planini na konju, uživaš. Znači, ista priča. Da, kao i bicikl, recimo. Ista bicikl priča. Je realno... Bicikl danas... doživljava renesansu danas. Tako je, renesansu. Pravili ste neke patrole sa biciklom, samo off topic. Nije lako 70 km pedalat. 70 km po suncu, po vrućini. Ja sam maratonac, ja sam nekad u Zvezdi trčao, takmičio se. Ma sve mi je to jasno, znam... Sva finala državnih prvenstva trčao na 1500, na 3000 metara i tako. Ma znam sve to, ali pored tolikih M competition modela bicikl... Ne može da se upozna... Priroda. Jedan kraj, ako čovjek nema vezu s tim krajem, ako sedi iza stakla u klimatizovanom, znači ne može. Na biciklu se putuje sporije, na biciklu se više vidi, na biciklu se više uživa, gdje može da staneš na puno mjesta, prijati to da staneš i na kraju kraja bicikliste, kad ljudi vidi domaćini, ono, pored puta, svi te ugoste, svi kažu, ajde, druže, umoran si, dođi da piješ. Kad stavi, pa znaš, u BMW-u ispred kapio i sreći, koji je ovaj bre došao. Nema to nigde. Koji je ovaj, čiji je ovaj? Tako je. Kada bi rekli da električni automobili, pročitao sam par komentara. Kaže, sve je dobro dok ne dođe e-drift, ali e-drift već postoji, samo što nije svetski šampionat, ali sa Rimcem se driftuje.
Kaže, svako ko je testirao Teslu potvrđuje ovu priču. Zazori su kao da su nogama sklapali. Evo, na Teslu se lože ljudi koji je gledaju na YouTube-u. Ili se lože oni koji su kupili, pa je sramota, priznaju da je sranje. Znači, evo, da budemo... Generalno, da istresaš toliko para, i mene bi bilo sramota. To ti je kao da kupio sam najnoviji iPhone zato što želim da imam najnoviji iPhone, a ne znam nijednu opciju da iskoristim. Da, da. Sad je moda da se kupi. Da li misliš da čovekova lenjost je uzrok tome da imamo samostalno parkiranje, line assist, tempomat, sve živo? To je mnogo teško pitanje. A nije toliko filozofsko kao ono prethodno? Nije, ali teško je... Ja mislim da ljude mrzi i da mrzi da vozi. Ajde ovako. Broj ljudi koji gine u saobraćajnim nesrećama je sve manje u zemljama gde postoji ta tehnologija. Znači, sve više nas preživi, sve više ljudi sedi sa svojom porodicom i večera, evo sad, i gleda ovo. Ti ljudi možda ne bi bili tu da nema neke od tih tehnologija. Znači, to je jedno shvatanje. Jer ne mali broj ljudi je spaslo automatsko kočenje, ne mali broj pešaka je spaslo automatsko kočenje, ne mali broj ljudi je zaspao za volanom pa i spaslo vraćanje volana, praćanje linije. Znači, ne mali broj. A opet, s druge strane, što ima više tih stvari, ljudi sve manje počinju da misle o vožnji, počinju tako da misle o nekim drugim stvarima. Tako nisu fokusirani uopšte na to što se radi. I još sad imamo mlade generacije, ok, u Srbiji ne, jer mi, nažalost, nemamo dovoljno para za sve to, ali mlade generacije negde napolju, koji nemaju osnovne veštine vožnje. Znači, onda koji smiješ, zašto bi vozio manuelni menjač, pa ja vozim automatik? Pa ajde, probaj jednom u životu da razumeš šta taj tvoj automatski menjač radi uopšte. Kakav je sklop? Ono, pa zašto bi? Ne žele. I to znači da postajemo lenji. Zato što nam tehnologija omogućuje, pa ajde ovako. Danas, svi koji imamo mobilni telefon, ko od danas pamti telefonski broj svakog prijatelja? Otkud se šudi, kaže, a dobro, zovem Per. A neka smo znali na pamet sve telefone. Da li je vreme u kome si ti odrastao bilo teško za odrastanje? Pa nije, mislim... Za učenje, bilo zanimljivo. Da, bilo je nekako zanimljivo, ali... Kako 90, je... prva, druga, treća, četvrta, peta, našu šesta. Našao sam ti 205, nebitno sad. Da, to ćemo posle. To ćemo posle. Da, crven? Ima jedna... Nije. Farbaćemo. Ima jedna priča da teška vremena prave jake ljude. Da slaba vremena prave teška vremena i da je to ciklus... Slabi ljudi prave teška vremena. I da je ciklus toga da kad se mi ulenjimo, onda sve ide nizbrdo. I kad mi krenemo da nas zaista, ne mogu žargonski da kažem, boli uvo za sve, da ne vrednujemo stvari koje imamo oko sebe, da ne vrednujemo... Vidi, samo, ja te prekidam, kaže, samo što Tesla duplo, ako ne to manje košta od ovog isto Porschea, Tesla je ekstremno skup auto, znači da se nalažem, Tesla je jeftina samo u Americi gde su subvencije gigantske, ali Tesla bilo gde u Evropi košta baš kao Porsche, znači, mislim, okej, ne Porsche, ali košta više nego isti takav auto u iste kategorije, običan. Generalno, imam par prijatelja u Norveškoj koji mi kažu da se nenormalno puno voze električna vozila. Zašto? Zato što u Norveškoj poreski obveznici plaćaju da se voze električna vozila. U Norveškoj ti da kupiš BMW serije 5, X-Drive, 530 diesel, karavan, 100.000 evra. Da kupiš Teslu, 50.000 evra. Zašto? Pa zašto ne plaćaš porez? Ti dođeš s tim BMW-om svojim, izađeš na autoput, odnosno u grad, imaš žutu traku za autobus, ti sa BMW-om čekaš, on je sa Teslom ide. Ti dođeš u garažu, tamo kod opere u Oslu, i parkiraš u garažu svog BMW i plaćaš garažu. On je sa Teslom, dođe njemu džabe garaža, džabe struje. To neko plaća. Nije to džabe, neko to plaća. Šta će biti kad prestajemo da plaćamo? Znači, sad ti navikneš ljude i onda kažeš, okej, sad to nešto košta, drugi ne može da bude džabe. Zamisli ako, delimo hleb besplatno, sad na Trgu Republike svaki dan, jedan, drugi dan, mesec dan besplatno, i sutra kažemo, sad košta dinar. Pa čekaj bre, navikli smo da imamo džabe hleb, pa kako će sad platiti dinar? To će se desiti sa električnom energijom i sa automobilima. A to će biti jako veliki problem. To će biti jako veliki problem, pogotovo što mi imamo ljude ovde koji su navikli da ne plaćaju ništa. Samim tim... Da, ne plaćaju internet, ne plaćaju filmove, ne plaćaju informacije, ne plaćaju... Sve je džabe, ali tako? Samim tim sam sad hteo da malo načemo tu temu oko generalno sat huba, oko aplikacije, oko svega. Znači, kolika je mesečna pretplata ili godišnja pretplata? Ljudi kažu, jedna kategorija kažu, ali sve ste pretvorili u plaćanje. Znači,
ti ako hoćeš da dobiješ informaciju preko savplus.rs, tebe to košta 200 dinara mesečno. Odnosno, ako platiš godišnju pretplatu, to ti u proseku na 200 dinara mesečno. To je manje od, realno... To je manje od paklice cigareta. Da. To je malo više od 1 litra benzina. Ok. Tako. Neko je mnogo, neko je malo. Ne ulazimo sad u to. Ali, možeš da ukradeš film sa interneta, ali to ne znači će bioskop prestati da radi. Ili će Netflix da se ugasi. Netflix je procvetao. Iako na internetu mogu se gledati filmovi ako se kradu. Znači, uvijek će postojati jedna kategorija ljudi koja želi ekskluzivu, koja želi da prva vidi, da prva sazna, da prva dobije, da dobije informaciju koju drugi nemaju, da dobije informaciju koju nigde drugo ne postoji. Tome služi SatHub, odnosno SatPlusRS. Tamo možeš da nađeš ono što nema nigde na internetu. Tamo možeš uživo da budeš sa nama. Idem na patrolu, ja ti se javim sa grčke granice i razgovaram sa policajcima i kažem, svi koji ste na hubu, evo sad postavite pitanje, vaše pitanje postavljam policajcu kao da ste tu sa mnom. To je poenta huba. Jer ti ne bi došao od tog čoveka nikad. Ali ja ću da postavim tvoje pitanje uživo odmah tu. Nema laže, nema prerade, nema nameštenja, nema ništa. Da, interakcija na neki sasvim drugi način, direktnija. Recimo, imamo test automobila, bio sad Hyundai i20 nedavno na hubu. Mi vozimo, reci šta hoćeš da ti pokažem, reci šta hoćeš da probam, reci šta te zanima, šta bi ti probao da si tu, ja ću to da uradim. To je poenta huba. Ja bih više bazirao razgovor na tome da sve što je dobro košta. Evo ovako. Ljudi kažu, da li tu naplaćujete, a nemate štampanje časopisa? Nemate Kako nema štampanje kad imam štampanje časopisa? Da bi hub postojao kao sistem, neki IT inženjeri su morali budu plaćeni 5 cifara u evrima. Da bi sistem radio, da bi svima radio. Da bi to radilo, mora se plaćati održavanje svaki mesec. Da bi to funkcionisalo. I da bi sprečio da neko to uništi kako je tvoj kanal nestao netragom u jednom danu ovako. Zato hub postoji, da nećemo se oslonimo na neko ko nije naša firma. Ali recimo, evo, sutra će uveče ljudi već moći na hubu da vide premijerno, neskraćenu verziju patrole do Naflija, do Peloponeza. Koliko? 55 minuta. Emisija sat traje 42 minuta plus reklame i u nedelju će biti ta patrola. Ali 42 minuta, jer moramo da se uklopimo u dužinu koju smo dobili od RTS-a. Mi ćemo već sutra, dakle, koliko? 4 dana pre emisije, da stavimo na hub 55 minuta sa svim sadržajem. To je ekskluziva. Onda taj ID3 Golf, uporedni test, šta je bolje, računice, sve, kako ide, to će biti na hubu uskoro, za možda nedelju dana, malo više. 3 nedelje pre nego što će biti u emisiji. A neke stvari emitujemo koje emisije neće nikad biti. Da li bi, samo na moment, bilo je ješćemo bez leba, Mladen veliki intelektualac, pozdrav za Kraljevi, bit će dobro, RTS Hub, a za Makedoniju, da li ima nešto? Ima hub, znači sad plus RS je otvoren za bilo koga, plaća se karticom, znači kartice koje važe bilo gde na svetu, važe i tu, to je banka rešava svoje. Znači, realno i ljudi iz dijaspore... Iz rasejanja. Rasejanja mogu da... Rasejanija. Rasejanija mogu da... Znači, moramo na staroslovenskom isto. Moramo da to objedinimo. Moramo na staroslovenskom. Nekoliko mehaničara je poginulo popravljajući električne automobile i hibridna vozila. Nije napon to što vas ubije, već amperaža. Dobri moji, preko 50 ampera, zaista... Evo dobro pitanje. Kaže, Nemanja Jovanovski, da li je Prius kao hibrid isplatio? U Nišu ih ima mnogo kao taksi, zbog toga je teže da se nađe jedan dobar. Niš, Trstenik, gradovi sa najviše procentualno od ukupnog broja taksija Kraljevo, u Evropi. Znači, koliko ima taksija ukupno, procentualno koliko ima hibrida, oni su evropski rekorderi. I oni su kupili pre nego što su subvencije počele, da im se ne isplati, ali misle da bi taksista vozio hibrid. Realno, ako taksisti voze hibride, meni je jednom kružilo oko polovnjaka mišljenje kada su ljudi pitali šta je dobar auto, koji je dobar dizel. Rekao, samo pogledajte šta taksisti voze. Mojem lepo. I to je to. Opel Astra G. Zašto? Pa ne bi on vozio čoveče da mu se ne isplati računica na kraju mjeseca, ono toga živi. Kod njega je sve računica. Da li je lep ili nije, nema veze. Ma, apsolutno je nebitno. Znači, Dacia nova Stepway ili novi Renault? Ne, pričamo o električnim vozilima. M3 ili M4, oba. Kaže, ovako, ono što je jako bitno... Dacia Spring kad kreće u Srbiji, sljedeće godine. Da li će biti aplikacija za Android sad, da ne mora se na sajt da se ide? A ne mora se, znači... Sa telefona odeš prvi put u pretraživaču bilo kom na StarPlus RS i on te automatski pita da instaliraš ikonicu na ekran.
ti kažeš da, hoćeš da omogućiš notifikacije da znaš kad mi nešto radimo, ti kažeš da i ti imaš ikonicu, to ti kao aplikacija. Nema ništa da se downloaduje, to mi je spremnost. Mi imamo membership na YouTube-u, što će vas također podsjetiti sad da kliknete Join dugme za membership, imate Basic, imate Gold. U Goldu imamo Virber grupu gde se mi lično trujemo za sad. A od 100.000 pratioca vidjet ćete kako i šta. Membership je generalno omogućio YouTube svim, naravno, korisnicima da otprilike slična stvar kao Hub. S tim hoćete što možeš... Hoćete ekskluzivu, hoćete nešto samo za vas, ranije, nešto kvalitetno, mora da se... Apsolutno. E sad, kad smo kod tog plaćanja... Evo, snimanje, ovo što mi sad dole. Znači, ekran, aparat, tamo kompjuter, to sve nešto košta, tako to ne džabe. Tako je, bubice, rasveta. Znanje kako se ovo radi. To I kako sad objasniti prosječnom čoveku ovdje u Srbiji da sve to košta? Evo ovako, mi možemo da uporadimo to sa dve situacije. Prva, zamislimo da benzinska pumpa deli besplatno gorivo. I svi bi odlazili na tu benzinsku pumpu. Ili da deli za 20 dinara. Ne, nula dinara. Besplatno. I svi idu na tu pumpu zato što je tu džabe gorivo. Onda ta pumpa kaže, dobro, pošto imamo toliko puno ljudi koji dolazi, hajde da okačimo reklame i da prodajemo reklame. I da živimo od reklama. To znači da benzinska pumpa ne živi od prodaje svog proizvoda, nego živi od reklama. Oni koji daju reklame, oni diktiraju koje gorivo da se prodaje. I ti dobiješ ono što ti onaj što je dao reklamu zahtevao. Znači, mi ako živimo samo od reklama, ako ne živimo od svog rada, onda onaj koji je dao reklamu, on ima svoje zahteve. Neki put se udovolji, neki put ne. Ali neki put moraš da poslušaš, jer ostaneš bez plate. Tvoje deca nema šta da jedu. I zato se mi opredeljamo da živimo od svog rada. Od prodaje Revi, od prodaje Top Speeda, od prodaje Veliki Točko i Youngtimer i od prodaje pretplate na Hubu. Da ne bi morali da čekamo da dođu neke reklame. Zapravo, na Hubu nema reklama, što najbolje. Nula. Nema baneri. Tvoje znanje, tvoje iskustvo, to što ti znaš, na Hubu nesebično daš, čak se i rimuje, pazi, možda mi postoje pesmica, kao slogan. Sve što znamo na Hubu vam dam. Da li misliš da generalno, gledao si film Peti element? Apsolutno. Sjećaš se one scene, lete, automobili, sve levo, desno. Ja tebe smatram kao ekstremnog čoveka koji je ljubitelj benzina, oktana, manuelnog... ekstremnog čoveka. Ekstremnog ljubitelja. A ne, rekao ekstremnog čoveka. Dobro, ekstremnog ljubitelja čoveka. Znači, koji voli kola, koji voli Peugeot 205 GTI, Peugeot General. Šta misliš o onom projektu Opelovom što su onu mantu, šta su prebacili? A ima puno njih, to je, je retro mod. Kako retro mod, da. Znači šta je poenta priče? Volkswagen, recimo, hipotetički uzme Golfa dvojku, napravi kompletnu dvojku novu, električni pogon. Opel je to radio sa mantom. Mantom. Da. I nevjerovatno izgleda. I stvarno... to će biti više. Zašto? Zato električni pogon daje slobodu. Ti da bi napravio klasičan auto, imaš motor, ti znaš šta je mehanika. I onda neke stvari moraju da budu upakovane kako su upakovane. Na električnom auto toga nema, imaš svu slobodu da radiš šta hoćeš. Tako je. Milina, elektromotor je mali, ono lidski, to nema šta. Jeste, pogon, hladnjak. Najveći problemi su bili inače u početku. Grejanje, kabine, hlađenje, klima. I to i dalje jeste i nije problem. Toplotna pumpa može se doplati, ali to je jedno 700 do 1000 evra na cenu auta. Onda se ne vuče struje iz baterije, dakle, tu ima neka priča, mada recimo ako ne platiš to, onda imaš na nekim automobilima mogućnost da uključiš opciju da kaže kad upalim auto, da li hoću odmah klima da radi ili sačekam da je vozač podesi kako je hteo, da ne bi vukla struju bez veze ako ja ne želim. Jer zaboraviš, ostaje uključeno recimo. Drugi problem je bio razvijenje različitih, a istih tehnologija. Naprimjer, Mercedes, Opel, Volkswagen, svi su BMW različit priključak, priključak ovaj, priključak to, onaj. To je dobra mera rešena, standardizovani su punjači i tako dalje, ali i dalje, zašto je elektrifikacija interesantna? Zašto sam ja oko toga uzbuđen, iako ja nemam električni auto, pitanje da ću ga voziti u skorije doba. Uzbuđen sam zbog toga što oni koji nikada nisu bili deo autoindustrije, koji su se bavili nečim drugim, sad imaju šansu da uskoče da budu glavni igrači. Kao što je Rimac, kao što je Tesla. Tako je. Znači, 120, 130 godina Mercedes razvija automobile. I pojavi se Rimac. I oni znaju sve. Da. I onda dođe neko promeni pravila. To što ti znaš sve vredi nešto, ali vredi mnogo manje. Ti više nemaš monopol nad znanjem. Tako je. Ne dođu Kinezi i kažu ček, umemo i mi to, stani, ok, malo točkovi ovde osovine, pa to ćemo kupimo odavde, ali daj mi, sad će Sony da napravi električni auto. I to donosi jednu uzbudljivu budućnost, šarenu. Znači imat ćemo ponovo izbor, ponovo ćemo moći da se radujemo da postoji prava konkurencija, da neko napravi nešto jeftinije, bolje, maštovitije. Izgubila se ta maštovitost. Sad se samo gleda skuplje premium, tu su marže.
sad, evo, zašto sam, recimo, kad smo vozili Dacia Spring, oduševljen. Nije to ne znam kakav auto. To je Jugo 45, pa još malo lošije. Ali neko je krenuo hrabro, rekao, šta, skupo? Ne, mi ćemo napravimo jeftino da bude. Sve je bazično. Ne treba nam ništa, samo da ide. Konačno se vraćamo u doba kad će ponovo da počne trka. Trka koja nama, kupcima, donosi samo dobro. Jer tako je. Kad je prava konkurencija tu, onda se uvek neko troje da bude bolje od ostalih. Kad nema konkurencije, kad su svi ujedinili u jedno, a gledaj koliko je, ko je s kim se ujedinio, imaš ukupno tri kompanije na svetu. Tako je, tako je. E, ovo sad donosi da ima mnogo novih kompanija, mnogo novih igrača, mnogo novih ideja. Sad neko će prodati svoje ideje, neko će uspeti sam da ih unovči. Ali evo, imamo Teslu koji je ostao samostalan, imamo Rimca koji je pod svoju kapu doveo neko koji je legenda nad legendama. To je bilo nezamislivo pre 10 godina. Pritom, da neko priča, rekli, pa ti nisi normalan. Pritom, pre 10 godina, da li si uzeo 2.0 TDI, možeš da ga pronađeš i u Škodi, i u Audiju, i u Volkswagenu, i u Porscheu, i ovamo, i onamo, i više, to je sasvim sejeno koji si kupio nalepnica brenda, ta i ta, ovakva priča. Zato ta električna budućnost je interesantna, zato što ćemo dobiti raznovrsno, dobit ćemo izbor. Recimo, ti kupuješ sad, opet se vraćam na ID3, zato što je godan primjer, prodaje se sad i u Srbiji, pa onda to može da se, da se lepo raspita čovjek. I kažem, dobro, meni treba auto koji ne prelazi puno kilometara, hoću da kupim jeftinije. I kupiš auto sa slabijim motorom i sa manjom baterijom. Srednji, imaš one Pro, tamo najveće, s ogromnom baterijom. I skladu s tim ide cena. I jednog dana će moći, mislim, vrlo brzo, ja kupim taj manji, pa za 2 godine se setim i kažem, ej, ali ja bi sad onu veću bateriju. Ništa odnima, ne mi kažem, ok, idemo jednu, stavimo drugu. To je taka sloboda. Tako je. I to će doneti mnogo novih interesantnih stvari. Izraelska jedna kompanija, zajedno sa Renaultom, razvijala je neko vreme, sad je to nešto stalo, nisam video davno neke vesti o njima, sistem gde možeš da vadiš i stavljaš baterije. Na Renaultovim automobilima su to radili, ti dođeš na stanicu, na pumpu, oni bateriju koja je prazna, izvade napolje, stave drugu i ti voziš dalje. Kaže ljudi, da, ali nikad ne vozim svoju. Pa baterija nije tvoja, ti ne kupuješ o tome što si. Onda kupiš jeftino auto, bateriju samo iznajmljuješ. Tako je, tako je. Kao... Ima divnih ideja. Fun fact, Mitsubishi je razvijao prototip električnog vozila, imali su jako veliki problem. Nešto nisu dobro napravili, automobil koliko je išao brzo unapred, toliko je i kad ubaciš u rikverc išao brzo. I onda im je bilo onda jako... Onda spremaju za drift. I što je najgore, niko to nije provalio u dugom procesu razvijanja, sve dok nije došlo do maltene prodaje vozila, niko nije ubacio u rikverc i probao da ide 140 u rikverc. Cool. E, to bi valjalo probati. To je, na kraju je to rešeno, ali... Ima rikverc trke, ko Monty Python, razumem. Ba, to je nešto slično jugu, kad se čuje rikverc. Dobro došli na rikverc trku, evo, 17 takmičara, svi su okrenuti na guzeljke. I ministarstvo smešnog hodanja do električnog pa automobila. Da, šta da radimo mi mehaničari? I mnogo bitnije pitanje. Privatno, za 10 godina, da li ćemo videti Mladena da vozi BMW M3 Competition ili Miatu ili šta god, ili BMW i3, BMW i nešto, 8, ne znam, ID3. Mnogo pre nego 10 godina. Jao, Bože, ne. Jao, ne, kakav je retički odgovor. Uroše, daj mi čašu BMW. Vode, čeka već pola sata. Vidje, BMW i4M. Jao, Bože, i4M. 790 konja. Jao, ne, daj mi nož da se provodem ovde. i4M. Dobit ćeš i šećer zbog ovoga. Daj mi šećera, stavi u vodu, Mladen opet upalio jeretiku. A onda čuvaš u garaži 205 da se vikendom provozaš kao što bi izveo konja na hipodrom i to je to. Ne, ne, pokazao si ovde da imaš taj prekidač za jeres. Znaš, ono, Mladen normalni i onda jeretički Mladen. I onda ja tu uzmem Ema, ali električnog Ema i naravno imam 205 GTI kući koji vozim vikendom. Mislim da je došlo pravo vreme da pređemo na pitanja. Odgovaramo. Odnosno, uboli termin otprilike ove teme koja je bila bitna. Ima već milion pita, toko prošlo nisam uspio da vidim. Propustili smo mnogo, ali pred kraj, sad, šta bi rekao gledaocima? Da li da u sledeći godinu dve kupi električni auto ili neki benzinac? Nov. A nema mi para za to u proseku. Dakle, prvo moraš da živiš u kući ili u zgradi s garažom, da bi imalo smisla to da kupiš. Drugo, moraš da imaš para. Pošto džabe nema, imaš bar 10.000 evra da bi kupio i ole pristojan električni auto. BMW i3, star jedno 5 godine, može se kupiti za jedno 15.000. Strašan auto. Znam par ljudi koji imaju. Ali,
to je dalje 15.000 evra. Za te pare možete kupiti neki drugi auto koji Octavi. Je mnogo, mnogo bolje. Super, okay. 2.0 DSG. Već na malte ne na pragu novog automobila. Te ili bolje kategorije. Tako da nisam siguran da će to tako brzo da kod nas. Ali govorimo o 10-15 godina. Bićemo prinuđeni. Zato što, kao što su prestale se prave fax mašine, danas da kupiš novi fax, ne znam kako, nema ga. Tako će prestati se pravi ovo. Kao što je... Do 2035. Mercedes, Volkswagen i mnogi drugi neće praviti više automobile sa benzinskim i dizel motorima. Naprosto nema ih. I sad ono što je na tržištu, to će da postoji i da se vrti, ali će vremenom da izumire. Čoveka, kamermana u helikopteru je zamenio dron. Recimo. Da. Koji je mnogo jeftiniji, mnogo sve strane. Znači, treba si da imaš pilota, helikopter, kamermana s onom ogromnom kamerom da bi snimao iz vazduha. Žiroskop za stabilizaciju. Sada dronovi idu 120, 140. Sada će dronovi da isporučuju pakete. Neverovatno. I druga stvar vezana konkretno za nas koji smo ovde na Balkanu. Mi smo Izvini, dosta... samo kaže ovako, Dušan Marković, sada je mladen totalno iskren, ne baš kao u sat emisiji. Evo ako gledam vas u oči, pošto imam objektiv. Šta ja to nisam iskren u sat emisiji? Samo što sat emisija ima svoje trajanje, ima paket i mora u nekom određenom vremenu nešto se kaže. A u sat emisiji dobijete sve informacije iza kojih ja stojim. Dakle, ja sam rekao nešto što ja mislim. A sad ne pričam ovako drugarski jer nismo na večeri, nego smo na televiziji. Dakle, malo drugačiji stil. Gledajte Top Gear, je li ima Fifth Gear, recimo, oni su mnogo bolji primjer. Isto je paket, zna se šta mora se kaže. Moram da ti kažem ovako jednu stvar. Golf GTE sedmica. To je hibrid? Hibrid, da. Plug-in? Plug-in. To je hibrid. A ono što je Fiat izbacio, Fiat 500 hibrid, to je... Ne, to, znači ovako, postoje tri vrste hibrida. Tako je, sad sam htio. Postoji blagi hibrid, postoji srednji, odnosno pravi hibrid, full-time hibrid i postoji plug-in hibrid. Šta je blagi hibrid? Umesto alternatora crvog sklopa ti malo to promeniš i kažeš ok, sad ćemo nekad da punimo bateriju, a nekad ćemo da je praznimo dodatnu bateriju, on će da pomogne malo motoru kad mi obrzamo i tako dalje. To je Bosch smislio pre, boga mi, jedno 10 godina. To je bilo dobro. U Formuli 1 prilikom kočenja, ako se sećaš, skupljala se kinetička energija. I sad šta je što? To je najjeftiniji način ti hibridizuješ auto. Tako. Zašto? To što u mnogim zemljama moraš to da imaš da bi uopšte mogao se prodaješ, da bi platio manje porez, da bi ispunio neke uslove homologacije, jer ti na testu za homologaciju moraš da imaš određeni nivo CO2, pa da bi ispunio da to još malo pomogneš sebi. Puni hibrid, pravi hibrid, to je bila recimo Toyota Prius ili RAV4 ili tako dalje. Da ti imaš elektromotor, benzinski motor, onda ide zajedno ili svaki za sebe, zavisi šta je. Recimo, novi Renault Clio ima pravi hibrid isto. Peugeot 3000 ili 5008, čini mi se, prednji pogon, 2.0 HDI, pozadi elektromotor i onda imaš 4x4, zapravo bez Nije kardana. Nije baš pravi 4x4, da, zato što ono pozadi mnogo slabije nego napred. Ali, to Lexus ima, Toyota ima to. Tako je, ali je pogon na sva 4 točka. Pa, definiše se kao pogon, nema kardan. A lažu trgovci. Ja ne volim kola bez kardana, se zabeleži. Ali, imaš onda plug-in hibrid koji kaže imam benzinski motor, imam elektromotor i imam bateriju koju mogu da punim spoljnim izvorom. Znači, u punom hibridu imaš vezu između benzinca Tako i je. Elektromotora. Tako u plug-in hibridu više nemaš. Tako. Ne postoji ta veza. I sad šta je? Blagi hibrid, on ide na benzinski motor i elektromotor povremeno pomogne. Puni hibrid ide na izmeničnu na struju i na benzin, uslovno, ili dizelov, sad ima i takav, naravno. A plug-in hibrid ide prevashodno na struju dok je ne potroši, pa onda ide samo na benzin. Dopunjavanje baterije u blagom hibridu, kad kočiš, kad pustiš gas, u punom hibridu više manje isto, samo što je mnogo veća baterija, a u plug-in hibridu isključuje iz spoljnog izvora, jer regeneracijom to što dopuniš je suviše malo da bi zaista produžio život. Dakle, to su tri vrste hibrida. To je bilo jedno od prvih poglavlja koje smo učili oko hibrida i ono što je meni bilo fascinantno jeste u tom momentu, da, hteo sam kažem za Dači ovo. Svi su se začudili kako Mercedes ubacuju u novu A klasu 1.5 dci motor. I svi kao, ne mogu... Loš motor. Ne, ne, kao, Mercedes propada 100%, nije Mercedes. Mercedes je samo skapirao da ima još 4 godine da pravi dizele i da ga ne interesuje da razvija novu, tako je, tehnologiju. Daj, pošto tamo oni imam 5 dci. Valja to, valja, daj. Daj vamo, šalje vamo 500.000 komada ili ne znam, 30.000 komada. Zašto je bitno, zašto je bitno gde se još ugrađuje taj motor? Jel taj auto dobro ide? Jel on dovoljno malo troši?
Koga briga gde još postoji taj motor? Znači, ne razumem, mislim, mi smo pominjali tu istu činjenicu više puta, ali zašto je bitno što još neko drugi koristi to? Jesam ja zadovoljan proizvodom koji sam dobio? To može da, znači, može ti smeta samo ako zaista patiš od nekog snobizma, ono ko Mercedes. Čim meni treba dobar auto, šta me briga čiji je to motor? Ovo je regija u kojoj patiš od snobizma. Patiš od toga da kažeš... Evo Lotus, novi Lotus ima, napravili su poslednji benzinski Lotus ikada, sve dalje na struju, unutra ima AMG-o motor. I će kaži, jao, ne, može pa... Meni je najdraže za... Lotusu nije smeta od godinama ugrađuje Toyotin motor, a svi su se kleli u Lotus. Meni je najdraže za sve opelaše koji kažu da voze Opela, voze Fiatov motor i Alfin. 1.9 je to doma. Tako da, ne znam, ti verovatno vozio si novu Alfu. Da li bi pre vozio novu onu Alfu GTA M ili bi vozio Neveru? E, ovo je došlo totalno ne, neplanirano. Ne verujem pitanje. A ja Nevera, kad si me ovo pitao. Znači, Neveru bi vozio. Normalno. Možda je tapneš. Znači, ona košta 2 miliona, ti tapneš za milion, ono Alfu ne možeš. Ne, ali ovo je stvarno jeretički. Evo, mnogo brzo vreme prolazi i preći ćemo na... opa, ponovo Mladen, uživanje sledi... Ne, imamo dvoje pitanje. Ako si prijavi na kurs sportske vožnje, pita Ludi Milojko. Nadam se da nije stvarno Ludi Milojko. Ne. Kaže, ako si prijavi na kurs sportske vožnje, ali mogu i klinca 10 godina pojedin da sedi pozadi, uživeo bi, jel vas obožava. Ako bude sedao pozadi, sledeće možda jedan krug ili dva, nećemo ga nositi u WC. Znači, ne postoji niko ko se vozi pozadi da mu nije bilo muka. Znači, na stazi, pozadi, ja sam probao. Ja sam junak, mađaba. Znači, mučnina. Mučnina odmah. Znači, zato što tebi mozak kaže jedno, a telo radi nešto drugo. Žiroskom pide znači, naopako. Pozadi, žiroskom... apsolutno niko ne može da sede. Na trenizima sportske vožnje, apsolutno ne. Ne čisti mi se auto. Ne bi Dubinsko. Da, ne bi Dubinsko. Mada drugari iz Titanijuma će da urade sve. Radoslav, evo pozdrav za Radoslava iz Titanijuma. No, oni sve mogu. Ali ipak ja ne bi. Pa vidi, znaš šta, skoro sam se vozio avionom, Tomahawkom, to je kao Cessna. I na 1000 metara me čovjek dva puta oborio i tražio sam kesu, ali to ću. Znaš, ali bio sam veliki junak, rekao, obori ga. Znaš te što, na stazi kad sediš na zadnjoj klupi, nema ništa da te drži. Ja sam odrastao, jako krakat, kao pauk sam se držao. I sad mi kad počnem da vozim ozbiljno, kad nekog treniram, kad zaista želim da vozim, da koristim svih 510 konja, kako će to mučno dete pozadi da se drži? Znači, nema načina. Znači, to će biti zlo. Tako da, ne, pozadi ne. Dobro, idemo dalje. Pozdrav od Skoplje. Najbrže auto na Navaku. Serijski ili trkački? To je sad samo pitanje. Mladene BMW ili Porsche? O, zavisi šta ko voli. Ovako, ja sam ljubitelj kontrole. Ima pitanje koje auto privatno voziš. Izvini što sam te prekinuo. Ja nemam privatni auto, ali koristim brdo automobila koji su tu zbog posla. Znači, ja kupim automobila da bi imao za posao. Pa sada, u garaži postoje. M3 Competition, CV. M4 Competition, žuti, nije one slupane, objavio sam sliku na Instagramu, slupane one moje, znači da razjasnimo to još jedan put. Porsche 911 Carrera 992 generacije, znači to je u garaži. U garaži je Land Rover Defender, koga bi rado zadržao posle svega ovoga, i u garaži je jedan vrlo poseban auto koji može se kaže da je moj privatni auto koji je bio nekad za drift treninge u Navaku, ali ga čuvam za ćerke, to je Abarth 124 Spider, zadnji pogon, lagan, kako bi rekli, Abarth Mazda. Abarth Mazda. Mada jači od Mjata. U svakom slučaju, to su automobile koje ja koristim i mislim da dovoljno, ne moram više. Dobro. E sad, Porsche ili BMW? Ja sam ljubitelj kontrole, ja sam ljubitelj Bojana Kurbalije. Ja volim da vozim kao i on. I zato mi se BMW više sviđa, jer Porsche to ne ume. Ali Porsche na stazi brži. Porsche na stazi u krivinama pogotovo je mnogo brži. I sad, ako neko voli sekunde, on će ti Porsche, neko voli kontrolu i divlji auto sa koga mora da krotiš, kao na rodeu, onda je to BMW. Ja više volim to, ali... Šta Mladen misli o Dači automobilima? Sve najbolje. Vozili smo toliko mnogo, napravili smo, bog te pite, koliko kilometara na patrolama, u snegu, na suvom, na offroadu. Novi Duster, aktuelna generacija, je spektakularno dobar auto. Kakav danak na iskustvu Tomahawk kefiće, idi na Galeb 2 da vidiš šta je iskustvo, izvini nosi druže. Nosi dve kes. Ne, dovoljno samo ti kažem da je Boki to ufotkao, fotku ćemo staviti na aukciju humanitarne svrhe, jel tako Boki, početna cena za humanitarne svrhe, da vidite Mirka u avionu ovako kako drži kesu Soma Eura, pa da idemo
Nadalje, kaže, viđam Spider 124 često na ledinama kod pizzerije Ramazzotti, prelepo izgleda, već sam čuo da je to, to verovatno viđa beli Spider s crnom haubom, moj sivi Spider s crnom haubom, jedno glavno ne izlazi iz garaža, tako da ga ne vidite. Samo moment, šta mislite o studentima koji prave formulu u Srbiji? Boki, prebaci mi Miša ovde, izgubio sam ga, znaš znači, da sam ja samo kažem, pizzerija Ramazzotti, znači nije taj mladeno, taj je bele boje s crnom haubom, to je čovjek koji je kupio, pošto je vozio moj auto i kupio je, bio u Koletu, tamo u salonu 1 i da dobio dobru cenu čovjek. Ovaj, moj je sivi sa crnom haubom. Kaže ovako, šta mislite o studentima koji prave formulu u Srbiji, drumska strela ove godine su prvi i prva električna formula. Mogu bi da se snimi jedan prilog i o njihovoj formuli. Evo ovako, kad smo kod toga. Ono što mi je žao, što se ne zna, ja se time nisam hvalio, ali možda je trebalo, studentima je sad sponzorisao putovanje za Englesku kad su trebali da predstavljaju električnu formulu i ceo projekat i mi smo dali pare i mi smo pomogli to kad niko nije hteo. Tako da, ovaj, mislim sve najbolje kao dobro ide, ali to nije prava formula, to je tehnološki demonstrator. Probat ću odavde da bi bio u ovoj liniji. Većina mladene, sad čitam komentare o pričama koje smo imali ranije. A, dobro, može, ajde vidim. Kada će biti, kaže, pozdrav za obojicu, kada kako će biti... Kako brzo vrtiš, ja ne mogu da... Ne, ali nevjerovatno je. Kaže, preće se živjeti vodonik nego struja, kaže Kicule. Isto vreme, dakle... Trenutno automobila na vodoniku prode ima jako malo ih je prodato, znači to je se vrlo, vrlo, vrlo malo, automobila na struji na evropskom tržištu 11%, znači 11% novih automobila prodati. Mladene, dobro, BMW ili Porsche, Lotus, lots of trouble, usually serious, kaže, provoziju, naravno, čekaj, Peugeot 508 Hybrid 2012 oko 12.000 eura, baterija kad mu rikne 9 soma eura, samo ona. Ne bi se složio, mislim da može da se promeni pojedinačno, zašto sam to otvarao. Golf GT 15.000 eura, da, uglavnom su oko 15.000 eura, očigledno je to neka suma za bilo kog, ono, da, sad, mišljenje o Toyota. Ako ja ne vozim dnevno više od 34 km, taj GT nikad ne pali svoj GT deo, samo pali E. Da, izvini što te prekidam, iako te nisam prekinuo, ali sam ti to svakako rekao. Evo sad prekinuo. Gde održavati? Interesantno pitanje. Sva ta električna vozila, realno. Evo, realno. Savin, naš prijatelj. Jeste, Savin, autocentar Čale, Savin. Znači, održava električne automobile, BMW ima svoje. Znači, ima dva BMW-a i ono što je najskorije uzeo je kombi. Ranije, je li ono Berlingo? Ne, nema šta da se održava, to nema šta da se pokvari. Znači, godišnje ima, ideš, ček baterije, znači ono, isprazni napuni, filter kabine i to je to. Tako je. I jednog dana možda promeniš pločice. Digao je haubu da mi pokaže kombi, brendiranje kombi, sad već u autocentar Savin. Ne možeš da izvališ parkina na dva kombija, jedan je 1.6 HDI, drugi je full električni. Dižemo haubu i ovako. A ono prazno, nema ničega. Ono a ti ne veram. I pitam ga ja za koliko se vadi ovaj motor. Kaže, pa za jedno 15-20 minuta, pola sata izvediš. Čemu pričam? Simplicity, ono jednostavnost posla. A elektromotor možda popravi svaki sa IG-a. Bukvalno. Šta mislite o najavljenom Apple caru? Pa ništa, bit će još jedan dobar pokušaj da se uspostaje nova moda, mislim. Sad će to biti stvarno fenomenalno ispred nas sve što dolazi, jer će svi probati napraviti električni auto, jer je toliko prosto. Da li se isplati uzeti Prius star 10 godina, to je subjektivno mišljenje, ne možemo ti reći, ali subjektivno ja mislim da se ne isplati. Mladine, zavisi koga je kako vozio. Znači ja ne volim da komentarišem tu vrstu pitanja da li se isplati ovaj ili onaj polovan auto. Zašto? Jer svaki polovan auto je pitanje šta dobiješ, šta ga onaj prethodno maltretirao i šta si ti hteo da uložiš. Uložiš auto, kupio si, morda još nešto daš za njega. Tako je. Ostavi veliki servis, mali nešto, pa servis, gume, i kao da se isplati, ne znam. Kažem, Alviroviću. Alviroviću. Da, ima reči izvolite. O tome da će Fiat restaurirati peglicu i praviti modern električni automobil, moguće. Ako se ne varam, pozdrav za obojicu. Možda se varate, možda ne znam, moguće. Pozdrav majstoru Mirku Bokiju i cenjenom gostu, gospodinu Alviroviću. Iskreno, pazi, vidi. Ti si majstor, ja sam gospodin. Ne, vidi. A moje znači, obrnuto. Vidi, trash talk uskoro kreće. Znači, ali, ovo sad imali fino, smo, znači, imali smo ono kultura i sad idemo ovako, penjemo ga na točak zadnji. Iskreno, mislim da je budućnost električna, ali žalosno je što većina struje trenutno dolazi iz neobnovljivih i prljavih izvora. Zavisi u kojoj zemlji, u Francuskoj ne, u Norveškoj ne. U Srbiji, da. Apsolutno. Kaže, hoće li autonomna vožnja biti moguće i van pametnih puteva? Ne, to nema šanse.
Što nema šanse? Nema šanse. Jel znaš kako na... Ne mogu to u live-u da kažem. Nemaš... Evo, slušaj, podatak. Moram da se zustim, ne mogu ga kažem. Rekao bi zašto, ali ne mogu se. Evo, podatak, slušam podatak. Dobro. Direktor Toyote za razvoj autonomne vožnje je Amerikanac, jedan Gil Pratt se zove. Ja sam bio u Toyotinom centru u Briselu gde rade na autonomne vožnje, na jednoj demonstraciji da vidimo kako Lexus idu sami. I sa njim sam radio intervju i na moje pitanje, pošto kako se razvija veštačka inteligencija? Znači, oni moraju da nauče auto šta treba da radi. I oni recimo u Toyoti pohranjuju u računar stotine, hiljade, milione fotografija različitih situacija saobraćajnih, realnih. I onda samo kažu, ok, ovo je dobro, ovo nije, ovo je opasno, ovo nije, auto polako uči. I kad se nađe u nečem sličnom, ono može da odluči. E sad, idem, kad sam sve to odgledao, ja pitam čoveka, dobro, kada ćemo stići do nivoa autonomne vožnje 5? Pošto ako nivo 1, to ti je da auto nešto uradi sam, ali ja moram sve da kontrolišem. Nivo 2 je da ja mogu da povremeno pogledam sa strane, ali i dalje moram da kontrolišem auto. Nivo 3 je da mogu prvi put da sklonim ruke i noge sa upravljača. Nivo 4 je da uradi gomilu stvari sama, nivo 5 da sve radi sam. Znači, čisto, to je standardizacija svetska. I kažem, kad ćemo stići do nivoa 5, da ja sad sednem i kažem, vozi me tamo. Čovjek koji je direktor Toyote za razvoj autonomnih tehnologija. Kaže, možda nikad. Kažem, kako mislite nikad? Pa šta vi radite ovde, razumijem? Kaže, nije dovoljno napraviti milione kilometara, nije dovoljno napraviti milijarde testova, jer mi nikada nećemo biti 100% sigurno da li je auto u stanju sam da odluči u nekim situacijama. I sad tu ide čuveno, to je jedno pitanje o kome se filozofski diskutuje. Imamo auto koji dolazi u kritičnu situaciju pred pešačkim prelazom. I sad, ako nastavi da vozi pravo, udarit će, razbit će se i pobit će svoje putnike. Ako izbegne situaciju, udarit će u pešake koji stoje pored puta. Šta će on da odluči? Tako je. I niko na to nema odgovor. To je onako jedna zagonetka. I ta zagonetka dok se ne reši, neće biti nivoa 5. Uvek će vozač biti taj koji nešto mora da uradi. I zato sad, recimo, evropski propisi, imaš gomilu automobila koji mogu da urade svašta sami. Osim Kalifornije, nigde drugo na svetu ne može auto ide potpuno sam, a vozač mora da ima kontrolu. I sad, auto koji je namenjen za tržište u Kaliforniji, ti možeš da uključiš praćenje linija na putu i kažeš ovako. Isti taj auto koji voziš u Nemačkoj, zahteva od tebe da imaš ruke na volanu. Jer je takav zakon, ti moraš da imaš kontrolu. Želim se ti kažem dve stvari. Prva je da su se desile situacije, baš smo Bojan i ja o tome pričali, na bilbordu je bila reklama za dečija kolica i ženu koja gura kolica. Znači... Na daljinski. Ne, na bilbordu je bila reklama. A nije, kolica na daljinski ono. Ne, gura ručno. Uglavnom, automobil je zabo kočnicu momentalno jer je prepoznao u tom veličini i kako već taj softver radi, ne znam tačno, nemoj me sad oko toga pitati stvari. Prepoznao je objekat, ženu, dete, zaboje kočnicu na sred autoputa i izazvao je udes. Tesla u Kini povlači 280.000 vozila zato što... Šta sam ne rekao o Tesli malo pre, mislim kad smo počeli. 280.000 vozila zato što samostalno ubrzaju do maksimalne brzine. Znači, to je meni nepojmljivo da se... Ali dobro, u razvoju je tehnologija. Pričao sam prošli put da ćemo Rimac radi na autonomnoj vožnji na stazi, tako da ne idemo sad u tu temu. Kaže, malo pre, kaže, 15 ljudi oko mene nema veću platu od 35-40 hiljada dinara. A većina ljudi koji prati nema veliku platu, ali to ne znači ne treba da se edukujemo, da nešto saznamo novo, da pitamo, da živimo u svetu, jer ako se potpuno izolujemo zato što ne možemo da kupimo nešto, nećemo gledati ni fudbal. Ja ne mogu nikad da kupim reprezentaciju Engleske, pa sam odgledao fudbalsku utakmicu jer me zanima, zato što je zanimljivo. Tako da mi ovo radimo zato što želimo da pokažemo onima koji žele da znaju šta se sve postoji, šta se događa, šta ima, da malo diskutimo o nekim zanimljivim temama. Dakle, ne znači da ćemo sve da kupimo. Kaže mladi veliki intelektualac, teška vremena stvaraju jake ljude, jake ljudi stvaraju dobra vremena, dobra vremena stvaraju slabe ljude, slabi ljudi stvaraju teška vremena. I tako krug, bravo. Nisam mogao se setim zašto me mladim prekidao. Marijana. Čekaj, idemo sad dole. Ovo sam samo hteo da se vratim na... Gde smo došli? Na kraj si došao. Kaže, ma kakva električna auto, Golf 2C je tata. Normalno. To si Rimu, evo ga, bravo, pesmić. Mišljenje, pozdrav legende, 400 mišljenje. Samo jedno pitanje, imam ponudu da uzmem. Ne, to nećemo večeras. Land Cruiser ili Defender? Ozbiljno pitanje. Prošli put smo pričali o tome, ali evo mogu da se vratim na tome. Kada bi mi život zavisio od nekog auta, to je bio ili Land Cruiser ili Hilux. Novi, ne polovni.
Međutim, nivo svestranosti koji ima Defender da može da krstari autoputem i da za minut ode na najveći mogući off-road, najveće blot i vrati se nazad na autoput, to nema trenutno ni jedan auto na svetu. Tu vrstu svestranosti. Da je i udoban i sposoban. Ali samo ako je Defender opremljen kako treba. Jer ima ljudi koji, gledao sam po internetu tamo pa ga zaglavljaju sve, specifikacije nisu napravili kako treba. I naručili su nešto što ne znaju šta je, ili su naručili najjeftiniji. Taj auto mora se opremiti kako treba da bi bio ono što treba da bude. Dobro, i to je opet keč od firme koja to prodaje na ovaj ili na onaj ili na ovaj ili na onaj način. Kaže, ekipa prvi servis mišljenje odlično. Već sam napisao, čitali ste to na Instagramu. Ne, odlično. Odlično. Pazi, ja sam izbačena epizoda, radili smo zajedno na temu Star Wars. Mislim, je misteriozni gost. Da, Star Wars. Star Wars, maskirano i sve ono. Video sam pevanje... Ja sam za kraj, ja sam poslednja epizoda u ovom serijalu, ovoj sezoni. Da ne kažemo šta je u pitanju, video sam da ste u kolima. Jesmo, u Renaultu 4. Kišobran. Normalno. Idealno. I nijedan pojas ne radi. Veliki pozdrav. Ali sam ja moje prebacio kao dole vezan, gde smo stali negde, izleta bi kroz prozor. Znači, tu nema šta. Veliki pozdrav za ekipu prvog servisa. Najbolji. Znači, najbolji. Vidi, humor. Nisam se tako dobro zabavio. Njima, vratno, to nije izgledalo kao da se ja zabavljam, zato što ja sad tamo ta neki tekst, pa sad to glumi, pa se on njima je to prirodno. Marko Gvero je potpuni genijalac. Potpuni. Kao da ne glumi. I sad, slušam, teško se znaćem. Ja nisam dosta da glumim, niti volim da glumim. Ali, meni je bilo potpuno fascinantno koliko je to. Se stvarno te ubace u atmosferu, stvarno kao da si negde drugo, razumem. Neverovatno. Ja mogu da pričam o epizodi koja je prošla. Kad smo čitali scenariju, pre nego što počne snimanje, znaš, čita se scenariju. Ja sam se iskidao smeha, nisam mogao da iščitam scenariju. Meni je bilo smešno samo kad njih čujem, razumem. Tako da, jedva sam izdržao da se ne smejem pred kamerom, zato što meni su oni smešni samo kad ih vidim. Imali smo kadar, epizoda o kojoj ja mogu da pričam, jeste ta koja je već emitovana. Kadar kada smo u kanalu i sad Marko Gvero je tu sa strane i morali su ljudi zbog mene, ja se evo još jednom izvinjam, da ponavljaju iznova scenu, zato što Marko Gvero kad krene da glumi, ja umirem od smeha. Znači, ne mogu se skoncentrišati na to što ja moram da radim. Imao je scenu kad imitira pokojnog Vinka i on imitira Vinka i ja krećem da se smijem i kažem ok, izvinite, a znam kako je to kad moraš da ponavljaš iznova, ponavljaš. Rekao izvini Marko, izvinite svi. I opet. Znači, zaista, možda najbolji serijal na YouTube-u koji možete naći. Mi ovde pričamo o Rimcu, ja vozim Punto od 450 eura, da, i ja pričam o mnogim lepim ženama na televizoru, a nebitno, idemo dalje. Dosta naših inženjera radi na razvoju softvera za razne marke automobila. Radi, evo ga. Reakcija. Pa ne, mislim, šta sad, kao ne mogu da maštam. Mislim, stvarno. Čekaj, to bi ispalo kao da... Mogu spavam kod tebe večeras. Ne treba da znam. Bolje da... Znaš, tri karte za Hollywood. Neću da znam ništa što ne treba da znam. Nemoj da me zbunjuješ. Mogu spavam kod tebe večeras. Ja sam svoju kartu. Ima garaža dole, pa me smestimo tu garažu. To će biti prirodno okruženje. Daću ti francuski ključ da naslaniš glavu. I kameru obavezno. Zašto sam... Pošto ja više nisam mehaničar. Biće live iz garaža. Pričaju ljudi da ja ni ne radim. A ti više ne popravljaš. Da, ja samo YouTube, znaš. Kako si propao? Je li neko čuo da poskupljuje tehnički za 6-7 hiljada? To je najskuplji tehnički pregled u celom regionu. Crne Gori je 30 evra, u Sloveniji je 30 evra, kod nas je 7000. I tu se ne može ništa, jer je to slobodno formiranje cena, slobodno tržište i ne može im se stati na kraj. I to je to. Dok država ne bude ispunila svoju obavezu, a to je da se propiše minimalna i maksimalna cena, a to je na predlog MUP-a, pa onda dalje, tržište je slobodno i ti onda ideš i tražiš tamo gdje je jeftinije. Fakat ne moraš ti da obaviš tehnički pregled ovdje u ulici, možda obaviš u drugom gradu ako hoćeš. Ali, da je nepošteno, nepošteno, mnogo skupo. Gore je poskupilo. Jer nisu njima troško, kaže, sad je skuplje jer se snima. Pa da juče se fotografisalo, šta je sad to skuplje? Pa ne radi, nebitno. Kad smo snimili emisiju, pokazali tehnički pregled, ne rade svoj posao, nego da svaki radi različito. Imali smo pritiske svih strana, dolazili su, pretili majku, majčinu, redom, svi redom. Znači i pregledi i predstavnici organa i tako dalje. A radi dalje to što radi. Idemo dalje. Sljedeća tema, dozvoli me da te prekinem, iako si me više puta večeras prekinuo, što mi je izuzetno drago. Drago mi je. Ali to je razgovor dva čoveka, ne dva robota. Drago mi je. Mladene, kad će neka električna vozila biti u mogućnosti s jednom baterijom da pređe 1000 km, pa nije mladen tehnolog. Biće jednog dana. Biće jednog dana. Može već sada, sa jednom baterijom, ali vode napuniš.
To je jedna baterija, tako, ne menjaš. Pozdrav iz Kine, pozdrav iz Kine. Opa! Za 5 godina vozim kineske automobile, sad su već prevazišli. Bravo, i Amere i Evropljane, a jeftiniji su, su minimum za 50%, vidim to lično. Koji električni automobil bi vi, Mladene i Mirko voleli da imate, sad mi kao zajedno kupujemo automobil. Nemoj, to je jako pogrešno. Ljutiće se moja žena ako te uzmemo ovaj, da zajedno kupimo. Definitivno, pričat ćemo. To je mi, Lexus ili Nemačka Premium Trojka. Nemačka Premium Trojka je fenomenalna i nude nešto što je potpuno spektakularno. Međutim, Lexus je za ljude koji su gospoda. Kako rešiti problem? Evo, situacija danas. Nikak. Rea Riski, Husky. Nikak. Evo, evo odgovor, dajemo. Mogu samo ti kažem, dozvoli mi da te prekinem. Uroše, šta je bilo danas? Fontana, raskrsnica, Uroš i ja vozimo automobil, jedan u autocentar Savin. I tip na električnom trotinetu. Pozdrav za tatu Savina. Na električnom trotinetu, veliki pozdrav za majstora Dragana, za koji kad Savina, god ja ne znam da rešim Peugeot, on čovjek, ja sam ipak... A šta, Peugeot se kvari? Peugeot se i tekako kvari. O, pa to nisam to... Peugeot je nego, jedna... Nego daj trotine, Peugeot, da. Sad sam na tebe prekrenu. Fontana, McDonald's, bioskop Fontana, između Uroša i mene prošao u srede raskrsnice tip na električnom trotinetu, između dva automobila. Ili ima torbicu sred... pozadi, ne znam, minđušu, ofarbu. Nisam ni stigao da vidim, vidio sam ga kako je ovako prošao između nas. I ja razmišljam, Bože, da li je normalno... I odgovaraš posle ko za čoveka. Da, to je rekao, da, to je interesantno, vedi, to je rekao i Uroš. To pitanje može da se reši, ali se rešenje nikome neće svideti. Zašto emisija Sat nije govorila o električnim trotinetima do sada masovno? Ja sam izbjegavao da ja budem kriv za promjenu propisa, jer će svi misliti da sam ja pisao propise. Ja ne pišem propise, ali električni trotineti u mnogim zemljama, evo, uključujući Nemačku, imaju registraciju. Ne registraciju u smislu imaju tehnički pravil. Tako je, tako je. Ali zna se koji je gde. Evidencija. Na mnogim mestima im je zabranjeno da se voze. U Parizu imaš gomilu delova grada, ti ne smeš da budeš električni trotinetom i plaćaš kaznu ako te zateknu. I kad bi u Srbiji sad uveli ta pravila, da kažemo, ok, sad ne možeš u centar grada električni trotinetom. Nigde ljudi bi rekli, pa kako, pa gde ćeš ti mene, pa ja moram da stigne, pa zabranjuju ljudima, otimaju slobodu i tako dalje. Znači, koje god rješenja se primjeni gdje negdje drugo smo vidjeli da radi, svi će biti nesrećni i svi će da kukaju da to ne valja. A svi znamo da ovo što sad postoji neodrživo. Jer idu po trotuaru, idu po kolovozu i idu gdje god misle treba u bilo kojoj putanji, bilo kojom posinom. Autoput, idu 100 na sat. Autoput, bez ikakvog obeležja, bez ičega, znači, bez kacige. Ako bez... probamo da rešimo na pametan način, to će biti odijum jedan. Koji kaže, aha, vidi šta radite. Vi otimate narodu pare, uterujete njima pare u džep. Zato se ja time ne bavim. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Lexus je fenomenalan. Kad se za gospodu, Lexus je za gospodu. Znači... Kad se prekida razgovor, zna se da se vodi razgovor sa uživanjem. Nego šta? Zato sam došao opet i doći ću opet kad vam budeš zvao. Kad ćete vi zovete mene? Nisi, nema smisla sad. Ja pa bio si emisiji sad, skoro. Ja ne mogu da verujem, brate. Mladene, skuplje tehnički u Hrvatskoj. Od 65 evra nije. Ljudi... Da, ako može, če, vrati samo... kaže čovjek Mirko Vukić. Evo ga. Mirko, ako možete da napišete ovaj, ovdje, pa mislim nekako da vidimo... Da, Mirko Vukić bi cool. Ponovi, zato što ja, koliko sam dobio informaciju, ne košta 65 evra jeftinije. Ali možda grešim. Ljudi iz 1700-te i neke... Kako će kočije bez konja da idu same? Idu same, da. E, to je možda i ova naša današnja priča. Kako će oni ovo, kako će ono, vidjet ćemo i sami. Treba da uživamo dok traje, da pratimo sve to, da ovako diskutujemo, da se zezamo s tim. Preskočio sam 60 i nešto pitanja, oh ne mogu God. Da verujem. Ništa, nastavit ćemo od ovog posljednje. Evo ga, BYD, kineski džip Sedmose, sad prelazi 800 km s jednim punjenjem od 0 do 60%, baterije se puni za 30 minuta. Momir Ralić. 2007. godine na salonu automobila u Pekingu. Ja radim intervju na štandu BYD-a jer vidim auto koji liči na Mercedes SL Cabrio, a ide na struju. Znači, iskopiran dizajn neviđeno, samo malo manji. I ja ne znam u tom trenutku za mene to novo šta je BYD. I onda shvatim da je BYD u tom trenutku, ne znam kako je sada, bio najveći svetski proizvođač baterija za mobilne telefone. I šta misliš, šta će nam biti novi biznis? Generalno, da. Matematika je prosta. U Amsterdamu imaš gomilo BYD taksija. Čemu služe znakovi zabranjenog preticanja teretnim vozilima do 3,5 tona na delu auto puta kroz Beograd i kako izgleda znak za teretna vozila ispod 2,5 tona?
A čemu služi? Da nam da ne dozvoli da idete u levu traku ovaj, i da pravite gužvu. Mislim. A, vidi, this is emotional. Vidi ovo. O, fala. Hops, da, da. Truka force. Da, da. Blagodarim, da, da. Blagodarim. A, veliki problem sa električnom automobilima je skladištenje električne energije. Litijum-ionske baterije imaju desetostruko manju energiju po zapremini u poređenju sa fosilnim gorivom. Dobro. Jeste, kad tako je. Kad dođe do sudara električnog vozila, postoji mogućnost da se sam zapali nekoliko... Nakon par dana, nakon sudara... Pa to ne znam, ali moguće. Ne vidim neku budućnost u tome, jer upravo, ima dosta pitanja koje treba rešiti. Ne vidi budućnost u tome. To što vi ne vidite budućnost, to je sasvim u redu. Ali, jel mislite da je vaše mišljenje bitno? Ako ceo svet investira u to, ako jedan Bugatti prelazi da bude električni i mislite da nema budućnost u tome, nisam siguran da vam je ovaj rezon baš... Baš ispravan. Kaže ovako, Mladine električana vozila PSA grupacije probao neko. Probali bi, sad testirao električni C4, sam imali u emisiji u Revi, u novom izdanju elektromobilnosti, imamo specijalni časopis o električnim vozilima. Ne pratite, ljudi, ne pratite. Električni Peugeot 208 smo vozili, znači sve to imaju. Fuj. U Nemačkoj je to rešeno, aha, ovo je za električne trotinete, tako što na ulici imaš posebnu traku gde voziš biciklu i električne trotinete i moraju da poštuju semafori, raskrsnice, nema problema. Da li znaš da moped u Srbiji mora da bude na biciklističkoj stazi ako ona postoji, ne sme da bude na ulici? Nisam, i za to je zaprećena žestoka kazna. E, to će biti tema u sledećem Reviji Sad plus sledećeg četvrtka. Znači, ne sad, nego ne tamo. Da li mislite da će u Srbiji uvesti plaćanje ulaska u centar kao u Britaniji? Ne znam, valjda neće. Ja bi se radovao da neće. Kaže ovako, jel ima Dadi Dadi kod vodonika? Nema. Čuveno Dadi Dadi je nastalo. Znači, to je imitacija zvuka Dadi Dadi. Kako motor, nebitno, to je nešto mi mehaničari, to... To mi volimo kola, mi ne favorizujemo ove električne automobile. Kaže, Life-o, Branislav, zašto ne pominjete Teslu? Branislav, vratite prethodnih sati 25 minuta. Možda veraš da je prošao sati 25 minuta. Pa da li kako može čovjek kaže ne pominjemo Teslu? Nema veze, budućnost i vodonik. Kaže nam nešto više o Rimac Nevera. Ode mi miš. Boki, vrati mi miš! Kaže mi nešto više o Rimac Nevera. A ne mogu, Bog zna šta više kaže. Ja sam vozio prototip, serijski auto nisam. Vozit ćemo ga, bit će, naći ćemo način. Njihova medijska strategija je takva da lokalni mediji, mali mediji, oni koji nisu sam vrh svetskog trenutno ranga, nisu bitni. I šta da radim? Nema potrebe da auto bude privezan gajtanom kao šteker za brod vezom u luci. Najlepši automobil paklenih ulica, ne znam, zaista, električni trotineti su za park. A nisu, tamo satiru pešake, brate. To ja učim u školi, trenutno za C, nisam znao, iako sam skoro položio za B. Sljedeće pitanje, Mladen VS, ma nema tu na stazi, nema. To nam je drugarica jedna koja obožava brzu vožnju. Ništa onda ni od vodonika. Sanjao sam da sam mi odrezali dozvolu. Jer sam vozio 12 preko ograničenja. Kad će biti prvi drag race električnih automobila? Pa bio je, mi smo radili u Navaku već više puta. Ima na YouTube-u ovaj... Evo ga, bravo, Radovan, hvala lepo, 45, a u Srbiji je sad 65. Tako da u Srbiji najskuplji, mi smo rekorderi po tome. I dokle će tako biti, sam Bog zna. Mladine, šta treba za bebu mlađu od godinu dana za ulazak u Crnu Goru? Treba li pasoš? Treba pasoš, za sve treba pasoš. Ja sam izvadio za Petroniju, presmešno za sve treba pasoš. Gledajte patrolu, to smo tamo objavili. Najda pitate ovdje. Kaže, šta bi masovnu proizvodnju, šta bi trebali raditi s dizelima, benzincima, ako kad električni automobili krenu masovnu proizvodnju, gde odložiti dizele, benzince? Dizele, benzince, u Šapcu. Ima od tom mostu kad do njega dođeš. Znači, vidjet ćemo. O tom mostu, kada njega dođeš, most je na Savi kod Šabca, Mladene. Šabac, veruj mi. To je meka. To je neverovatno nešto. Ja sam jednom video tamo, nebitno nije tamo, ali negde, kao Kobajagi. Hipotetički, tri Porschea. Jedan zapaljen, jedan prevrnut, jedan udareno napred. I bata mi kaže, od ovog pravimo jednog sa 100.000 km. I ja rekao, dobro, okej, to je to. Video sam i slike poslije. Ali to je pravi majstor, vidiš? A ne ovaj YouTuber. A ne ti tu nešto zašto. Nešto snimam tamo, idem, čupam katalizatore na ulici. Hoće li biti šurilica u Silverstonu? Moguće će se odložiti trka, ne znamo, zbog epidemiološke situacije u Engleskoj. Da li će biti trka ili će dva put biti Imola? Kaže, jeste li zaposlili kamermane? Aha, vidi, preskoči pitanje. Još uvijek nismo, konkurs je dalje traja. Dakle, tražimo ljude koji se bave i fotografijom i snimanjem u isto vreme.
Tri čoveka ćemo primiti jer hub se lepo razradio i moramo da imamo puno novih ljudi koji se bave time. A onda, izvini, samo kaže, Lazar Stojanović, mladene, zašto divljaš na autoputu sa 138? Ali je napisao je ha. Divljam, šta da vam kažem? Ne, željam brze vožnje, čovjek nema gde brzo da vozi, pa mora nekako. Bolje ti ne kažem, sklopio sam jedan VR6 Golf 3, koliko sam probao? Daj da probam. 139. Znaš kao, kilometar brže od mladena. Ja sad ogled. Jel doktor koji puši nije dobar doktor? Vidiš kod hirurga, treba ti vadi slepo crevo jer te boli, hoće da umreš. I on kaže, Miki... Nemoj kod njega, de, onda me operiše. Znači, o tome govori. Pa da. Jel ima nešto što sam ja rekao da nije istina? I jel manje istina u zavisnosti od toga kako ja vozim? Teška tema, teško pitanje. Mladene, koju zemlju voliš da nije Srbija? U kojoj bi mogao da živiš do kraja života, da takođe nije Srbija? Ja sam živeo 5 godina u Italiji. Bravo. To je moj odgovor inače. Ja sam bio šef produkcije, video produkcije Quattro Rotea i tamo sam proveo puno vremena i radio po cijeloj Italiji, skroz od Sicilije gore do Alpa. I tamo bi mogao bez problema. Moraš samo da znaš da je uzrok Uroševe frizure onakve jeste Italija zapravo. Ljubav prema Alfa Romeo, ljubav prema Ferrariju. I penali od sinoć, što? I penali od sinoć. Naravno, espresso dopio i naravno... Ja, ali ona je fora da je svaki Italijan kad uđe u kafi, svaki naroči različitu kafu. Ali to je istina. Ja sam, pošto sam išao, kao, kažem, šef videoprodukcije, naša ekipa Sato ekipa snimala za Quattro Rote gomilu tih videomaterijala i sad idem posuda po Italiji, s nama idu test vozači, ide ekipa koja nosi tamo još neke opremu i ovamo namo i njih uđe 7 u kafeć i svi 7 ima neku svoju varijantu kafe. Ja jedino što znam jeste da... I onda konobar sve zna i sve tačno pogleda. Jedino što ja znam u vezi Italijana jeste da kad bilo ko stavi kečap na picu, umre jedan Italijan, padne svesno. Ne, njega izbaci iz restorana. Naš stari snimat, mislim stari čovjek koji nekada radi za nas, u okolini Milana je ta njihova staza i mi smo sad, nekad dok nije bila kuhinja na samoj staze, mi smo morali sa staze da idemo 20 minuta se vozimo do neke tratorije lokalne da bi tamo jeli. I on je naručio pastu i onda je pitao za kečap. Konobar kad ga nije ubio. Znači, ovoliko je falilo da bude stvarni međunarodni incident. Pa su onda objašnjavali ovi da smo i stranjeri, znaš, da ne razumemo, mi to ne znamo i tako dalje. Se ozbiljno ne ljudi. To je sad, možda nekim turističkim mestima ne, ali ovo je bilo vrlo lokalno, razumem. Uvredio ga je tim pitanjem. Mladine, da li može drift na nauku? Šanac, idemo dalje. Može! Ako će doći moj prijatelj Bojan Kurbalija, sve može... Tri cilindra sasvim dobro. Bio je pre neki dan zajedno smo driftali, on je bio suvozač, ja sam bio vozač i onda smo još malo neke fazone skidali. Mislim, ja skidam. Zašto je tehnički toliko strog sada u Srbiji, strožije nego u Nemačku? Pa nije strožije nego u Nemačku. Znači, ono što sada se meri, gomila stvari je odložena, gomila stvari ne važi. Znači, uopšte nije strog. E sad, šta je što? Što se u tome što mi smo to pokazali u emisiji i... To je ono zbog čega nas mnogi ne vole i zbog čega i dan danas imam puno problema u životu, a valjda će proći. Mi smo pokazali da tehnički pregledi imaju neujednačenu praksu. Kontrolori na tehničkim pregledima rizikuju da im zatvore tehnički pregled jer su pustili neki auto koji nije tehnički ispravan. Ok, to je jasno. I to je tako i u Nemačku, isto. Kontrolor dekre, ako pusti auto koji nije tehnički ispravan, privremeno zabranjuje rad celoj dekri, a ne tom jednom. E sad. Šta se radi? Agencija bezbednosti saobraćaja je bila dužna da organizuje licenciranje kontrolora tehničkih pregleda. Znači da imaju obuku, da znaju po kakvim standardima rade i da imaju licencu. To još nije urađeno. Kad će biti, to niko ne zna. I sad kontrolori rade po najboljem svom znanju, a to znanje nije uvek jednako i nije uvek na najvišem nivou. Ne želim nikog da kritikujem, ljudi rade svoje posao najbolje što umeju, ali se s jedne strane plaše za svoj posao, s druge strane nisu sigurni šta jeste, šta nije. Gomila stvari je rešena dopisima MUP-a, recimo Nacionalna asocijacija tehničkih pregleda je rešena takođe gomilu problema. Ranije kad je bilo, ne može zbog nalepnice, ne može ako malo čuknut, može. To na početku je bio problem, može, znači to stvarno više nije problem. Ali stalno iskorištavaju neke nove stvari, ljudi nisu sigurni. To je kao kad bi te zaustavio saobraćajac i rekao, pričaš na telefon, pa to je 1000 dinara, ili ovaj ti kaže, to nije kazna, ili ovaj treći ti kaže, uzimam ti dozvolu. Zato nisu sigurni šta tačno piše u zakonu. Znači, to je problem. Ali taj problem ne potiče od kontrola tehničkog pregleda, nego potiče od države, odnosno Agencije bezbednosti saobraćaja, koja nije rešila suštinu. Oni su bili dužni da ove ljude nauče. Ta licenca nešto košta, oni bi zaradili na tome, ali da ih nauče, kaže, ok, sad svi radimo po jednom standardu, ne tumači zakon svako na svoj način. Po JUS. Po DIN. Kaže, Mirko, manje grizi za noktice, priče malo o Mazdi. Što se tiče Mazde, isključivo Miata i isključivo Mazda Vankel. Vankel i nijedan drugi motor
Dobro, Bugatti Rimac, bože, ostao sam zarobljen pre 50. A da, evo, preskočilo mi opet 50 pitanja. Ništa, idemo ovako. Pozdrav za skripera, u Austriji je lakše proći tehnički nego tu. Pozdrav, momci, jedno pitanje. Koliko će... Vidi, kad smo kod te Austrije, možete pogledati na YouTube-u našu emisiju iz februara prošle godine, znači sad imam više od godinu dana. Mi smo jednim autom koji je prošao tehnički pregled u Srbiji, jednom Kijom starom, otišli na tehničke preglede u Slovačkoj, u Sloveniji i u Nemačkoj. I taj auto je svuda pao. Znači ono što je prošlo u Srbiji, tamo je palo. Tako da legenda da je tamo nešto lakše, ovde teže, nije istina. Znači, nije tačno. Kaže ovako jedno pitanje. Ja sad te prekidam. Zašto su vas vratili u Sloveniji? Pojas je bio malo iskrzan. Ne može, tačka, zdravo. Imaš ono kravlje oko, pokotinu, ispred suvozača. Kaže, da je bilo ispred vozača, ne bi te pustili. Znači, nije tamo lakše nego u Srbiji. To su priče za malo decu. Mi bili odvezli auto koji je ovde registrovan i nismo uspjeli prođe u nijednoj zemlji svuda sam oborili. Pričajte šta hoćete za stara kola, ali zvuk i mehanika C63, 63 litara, E60, V10 se nikad neće nadmašiti, slažem se, Uroše. Apsolutno da. Tehnički u CH u Švajcarskoj košta 5800 dinara. Pozdrav, jedno pitanje. Eto sam lepo rekao, smo najskuplji. I od Švajcarske. Koliko će trebati majstorima da se prilagode popravkama novim automobilima od mehaničara pa nadalje, isključivo subjektivno. Ako budu želeli da napreduju, ko ne, želi da uči, naučit će. Naučit će, kaže, kako vam se čini novi Lotus? Čini nam se sa slike, još uvijek nismo vozili. Kaže, mišljamo Hyundai Tucson. Čekaj, Nikola Petrović, hvala Nikola. Da, jesi stigu da pročitaš. Lazar Stojanović, mnogo te volimo, moj otac i ja, super si. Vi, ono 137, više šala. Nije bete uvijek, šta ti je, 138, cepa. Ne, znamo da je šala, ovo je sarkazam inače. Ima u patroli, ima jedan kadar u Turskoj na autoputu, 4 trake, nema nikoga. 149. Ovaj komentar je 149. Skriven. Ovaj komentar je skriven, samo ti i ja možemo ga pročitamo. Neću ga ja, ono... Pa mislim da nije korektno. Ljudi na tehničkim pregledima rade najbolje što imaju svoj posao. Ali, s jedne strane, oni su krivi zato što rade kako rade, s druge strane, nisu krivi jer im nije dat tačan standard, znači niko ih nije naučio šta država od njih želi. Kaže Ivan, još jedan muškarac koji je napisao da nas voli obojicu. Nemojte da me shvatite pogrešno, ali mnogo vas volim obojicu. Slovačka se radi tehnički na 2 godine, košta 80 eura, zakazuje se pol mesec. I kod nas se radi na 2 godine kad čovjek ima novo auto, kad ima polo, onda više ne. Jeste li gledali Nevera vs. Ferrari? Da, jesam, nisam mogao da verujem. Eh, da je Mazda nastavila sa Vankelom, bilo bi super. Mladene, dobro. Kaže, ovako, bilo je jedan jako dobar... Evo ga, ljudi nikako da shvate da entuzijasti ne čine ni 5% kupaca automobila. I da bi sve kompanije bankrotirale kad bi pravile automobile kakve bi entuzijasti želeli. Uroše! Svaka čast, evo. Bravo. Duboki naklon. Dakle, konačno neko da to kaže. To je to. Dakle, tamo sedi armija ljudi koji gleda kako da što bolje zarade, ne kako da udovolji nekome da ih pohvale na internetu. Dakle, apsolutno ste potpuno pravi. Nikola, hvala puno na donaciji. Mišljamo Hyundai Tucson u mild hybrid verziji, budući SUV lider u Srbiji. Pa već je SUV lider u Srbiji. Znači, dosta ljudi je ovih dana pitalo, čak i neki kupci koji su zaista došli po automobile i meni su Mazda CX-5 i Hyundai Tucson trenutno dva apsolutno najbolje pazara u toj klasi od svih automobila koji se trenutno nude, apsolutno. Hyundai Tucson unutra je bukvalno kao Lexus. Dakle, ja sam tu i u misiji objasnio. Dakle, ono što su sada uradili, oni više ne nude, kao što nekad bilo. Znaš, mnogo muzike za malo para. Nije bitno koliko para. Sad on je pravi dobar, odličan auto. I on košta pristojno. Nije jeftiniji kao što je nekad bio. Okay. Ali to je sad auto koji se takmiči ne po nečemu, nego je po svemu isti ili bolje nego konkurentski. Daleko su stigli. Samo što kod nas još uvijek ljudi kažu, Wagen i tako dalje, kakav Hyundai. Imao se skoro prijateljicu jednu koja je upravo kupila Tucson, dakle, na kraju, koja me krajem prošle godine zvala da je pomognem oko automobila, hoće da kupim neki budžet i tako dalje. I kažem, idi vidi Tucson, znači ja sam taman tad vozio i sve, kažem, ovo ti je stvarno, da budeš ponosan na svoj auto, da uživaš u tome, u onom modernom duhu, u svemu. Ne, ja nikad korejski auto neću, to je sve ja. I gleda ovo. I evo je, prošle nedelje isto kupila Hyundai Tucson.
Odlično. Možemo mi, kao državljani Srbije... Kupi miš. Mirko kupi miš. Da registrujemo u Bosni vozila, tamo prolazi sve. Realno moguće. Vrlo moguće. Ali ne mogu se voze ovdje. Kaže, istina je da su u inostranstvu bolja polovna auta. Istina je da su u inostranstvu bolja polovna auta. Pa jesu, bolja održavanija, što bi se reklo. Zašto sa probnom vozačkom ja iz Priboja ne mogu u Republiku Srpsku, zaista ne znam. Imate na sadplus.rs tekst gdje sve možete u inostranstvu sa probnom vozačkom dozvolom, tačno u koju zemlju može, u koju ne može i zašto. Sadplus.rs, odete, vidite, kliknete i iščitate sve. Mirko je pominjao primjer auspuh na Mitsubishi Lanceru. Da, i ja sam. Vratili su mi gomilu mušterija zbog fabričkih nekih stvari koje su... Vratili su jednom pre 3 godine čoveku koji je iz Nemačke... Pre 3 godine, ja govorim šta je sada, ali su ga vratili sada. Znači, nije isto. Znači, sada i pre 3 godine su 2 različite stvari. Dobio sam titulu. Pazi sad, ovaj live ne može više. Kaže, gospodine Alviroviću i gospodine Rašiću. E, sad više nisi majstor. Da. Zahvaljujemo. Šta mislite o tome da se kod nas na autoputu uvedu vinjete? Koliko je to dobro za nas ili nije dobro? Nije dobro za nas. To je potpuno pogrešno za nas. Zato što mi tranzitna zemlja i zemlja sa predistorijom. Kraduckanja. Aha, znači... I sad šta je što? Ovako je naplata 100%, odnosno 99,9. Znači svi koji uđu na autoput, svi su platili. I od svih silnih Turaka koji prolaze, pošto jesu Turci, nisu to Evropljani, da se razumemo, mi naplatimo sve te pare. Vinjeta, neko plati, neko ne, nekog ulovite, neko ne. U Bugarsku, kad idete kroz Bugarsku, imate milionih kombija malih koji gledaju, snimaju, zaustavlju. I uvek se neko provuče. U Sloveniji isto tako. I samo je pitanje šta jedna država želi. Znači, da li želi da napravi sistem koji je 100% uspešan ili je 80% uspešan. U ostalom imamo električnu naplatu putarine i nema zadržavanja, znači, prolaziš. Bolje bi bilo za vozače da ne moraju da staju, da mogu sam jednom da kupe, ali bolje za državu i ovo. Ljudi će reći da, to oni zapošljavaju partijske kadrove i tako dalje. Ne vjerujem da je razlika tolika, govorimo o naplatnim rampama, ne radi tu 800.000 ljudi. ja znam dvojicu koji... Ali kad pogledamo nama koji smo odavde, onaj jedan tag košta manje od 2000 dinara i on je jedan kupljen večit. Imam tagove koji su stari po 10 godina, znači od prvi put kad je počeo da se koristi. I on radi. Ja sam jedan kupio i onda posle splaćam putarinu. Kako? Povezao sam tag sa aplikacijom i onda samo skida sa svoje kartice, ono koje sam registrovao, i nikad ne idem nigdje, dopunjavam, samo vozim. Kaže, koliko košta ukucanje novog broja motora, to ćemo dalje. Pardon, tehnički 35 eura zajedno sa naknadom za ceste izađe 100 eura. Aha, ovo je bilo za Švajcarsku. Pa to je nešto drugo, to je porez. To je Švajcarska. Ali tehnički je 35, ali naknada je porezka obaveza, to nije tehnički pregled. Kaže, gospodine Mladene, vaše mišljenje, F90 stradalo. Novi broj časopisa Top Speed, sad izašao na naslovnoj strani SF90 stradale. Imate cijel test, meranje na stazi, meranje performansi, sve do najsitnijih detalja. Ako vas zanima, tamo čitate, ne znam da li je 8 strana ili malo više. Znači, bukvalno sve imate tamo. Jedini ovako, u Srbiji koji objavljamo tako nešto. Zašto kažu da ljudi lakše u inostranstvu? Zašto kažu da je ljudi da je lakše u inostranstvu? Lakše je tamo jer imaš 100 eura da popraviš nešto, u Srbiji nemaš jer te plata 400, popravke iste ili možda čak skuplje od nas. Kaže sljedeće pitanje. Šta mislite o Rimcu, postigao ogroman uspeh, postao većinski vlasnik? Pričali smo, vrati samo unazad live. Mladine, ako možeš uradi reportažu o firmi na njihovom automobilu, Quantino 48 volt, koji prelazi preko 1000 km jednim punjenjem. Njihova tehnologija je zapravo na elektrisana voda, toči se na pumpi. Nisam nikad čuo za to, moguće, pogledat ćemo. Ali uradi reportažu, mora da bude dostupno, da dođemo do tog nekog. Znači, Nanoflow Cell. Ne znam, nisam. Nanoflow Cell. Kaže ovako, trenutak, ljudi moji, u Danskoj je tehnički jezivo težak, košta 60 eura, ne smeš da imaš ni trunku ruđe, bilo gde, na kolima plus milion sitnica, pozdrav. U Danskoj, nešto trulo državi Danskoj. Nešto, baš bilo dobro. A nije tamo. Kad bi mogli birati električni Hyundai ili Mazda CX-30? Mazda CX-30. Zapravo ne, ovako, povlačim odgovor, nije tačan odgovor. Hyundai. Ne, Mazda MX-30. Kad bi mogo da biram. Hoće li biti u testu emisije Sat novi Audi RS e-tron? Imali smo ga u prethodnom broju časopisa Top Speed na naslovnoj strani. Tekst, merenje, sve
urađeno tako da ako vam fali te broje, možete ga pronaći. Možete na hubu na sadplus.rs da pronađete te tekst i da čitate sve šta mi mislimo o tom automobilu sa svim mogućim brojima. Kaže Mirko, čekate Polo GTI 9N3 za jednu test vožnju. Svaka čast Mladenu za sad patrolu. Jer Mladen živi u Železniku, ne živimo u Železniku, živimo u Novom Beogradu. Ne, ali ja živim u Železniku, bili ste blizu. Menjaju nas, znaš, menjaju nas definitivno. Pozdrav iz Grčke, legende ste, pozdrav iz Osijeka, gledamo vas uz pivo, nadam se kućine u kolima. Da li su sada automobili lošije kvalitete izrade po izboru materijala, da i te kako jesu. Evo ja kažem svoj stav. Da. Vrlo jednostavno. Frižider kupljen pre 40 godina i dalje radi. Frižider kupljen pre 5 godina verovatno radi. Koliko je garancija? Ali zašto je tako? Pa zato što se sve to pravi zarad profita, a ne zato što država rekla da mora. Tako je. Kako da prodamo 100 miliona televizora svake godine? Pa nekom televizor mora da crkne. Naravno. Znači, Volkswagen zato izmislio Golf 3. Golf 3 je nastao samo da spasi. Bio bi nam dovoljan Golf 1, šta će nam više? Pa dvojka je za malo ugasila Volkswagen, ali kaže ovako, da li može na oku da se vozi auto koji je pravljen za stazu, a da nisu može. Dani koji su za to, da naravno, gde da se informiše? Info@nava.rs, tamo pošaljete mail, oni vam daju informacije. Kaže, što se taga tiče, trebalo bi uvesti veće beneficije za njegovo korišćenje. Ako se ne varam, u Hrvatskoj jeftinija putarina 20-25% uz korišćenje taga. Pa nije 20-25% jeftinija u Hrvatskoj, ali i u Srbiji postoji jeftinija. Ako uplatite, znači uzmete tag, uplatite putarinu prepaid i uplatite sumu, mislim, 10.000 dinara, mislim da je, ali ne mogu sad, možda sam pogrešio, bilo davno kad sam to radio, on je onda i kod nas jeftinije. Ali nije motiv da koristiš tag zato što je jeftinije, motiv da koristim tag zato što ne moram da stanem nigde, ne moram da čekam, ne moram da vadim pare iz džepa, ne moram samo se provezem. Znači, nije pitanje cene, pitanje udobnosti. Kaže, podcast je izuzetno interesantan, molim vas da se opet sastanete. Mi se stalno sastavimo, samo ne znate. Verujem da će dosta ljudi imati šta da pita Mladen, ovo je odlična prilika. Dobre, mišljenje, koliko će Kinezi imati uticaj na razvoj električnog automobila? Čipovi se svi prave tamo i Kinezi caruju svetom i ako Kinezi zavrnu slavinu, svi ostaje došli siromašni. Evo, veliki pozdrav za Caju, Rašu i Fakira, Peugeot grupaciju iz Vatajnice. To su ti ljudi koji 205, 306, Maxi Kit, 106 Rally. A ne znači, Golf GTI, nego znači, Peugeot. Neverovatno. Znači, ja ne mogu ovo... Evo, opet sam preskočio. Samo sekund. Zašto se sad generalno bavi malo motociklima? Pa zato što to nije tema koja nas zanima i tema koja može biti profitabilna za nas i tema koju smatramo da ima dovoljno gledalaca. Imali smo časopis o motociklima, zvao se 2 točka. Nije bilo dovoljno tržišta za to, mi smo ga ukinuli. Ko što se ne bavimo dovoljno ni kamionima, nego tek povremeno, ko što se ne bavimo gradskim saobraćajem ili se ne bavimo profesionalnim vozačima. Naprosto ima neke teme koje mi radimo, nismo dužni da radimo baš sve teme. Ako drugi može, ne moramo ih. Kaže ovako, Mladene, može li se ići s tobom na patrolu? Šta se dešava sa satovom zgradom, neko renoviranje? Opa, vidi informacije. Sat više nije u toj zgradi, sad se preselio 2 zgrade dalje, se tu dograđuju 2 sprata, pa kad to završi onda ćemo nazad. Pozdrav iz Indije, gostujem Mladene, jel ide gas? Pa da me jure sa 138. Ne, pazi, to je ozbiljna brzina. Nego? Obodin... Pa da se razumemo, ako ograničenje 130, do 170 je u redu, to je samo kazna 5.000 dinara, 2,5 platim pola i u redu. Nemoguće. Pa to je 40 sat van grada, to je to. 40 sat van grada. Do 170 je samo kazna. Zašto plašite ljude oko tehničkih pregleda i ostaje stvari inače dosta ljude, zanimljive? Ne plašimo nikog. Znači, ljudi, nisi nas ni uvredio. Veruj mi, nisi nas ni uvredio. Ne, ali kaže inače dosta zanimljive emisije. Dakle, ljudi, ako želite da ne znate ništa, ako želite da živite sa sklopljenim očima, onda nemojte da gledate, prebacite neki drugi kanal. Ali mi smo tu da ljude obavestimo šta sve postoji, šta se sve događa, šta se sprema iza, kakvi su propisi, koliko nešto košta. I ako vas to plaši da čujete, pa to je sad problem koji mi ne možemo da rešimo. Znači, glupo je bilo da ne pričamo o nečemu zato što to nekog plaši. Znači, kao što je bilo za one registracije, kao što je tehničke preglede, pa zar nije bolje da znate šta se događa i da znate šta vas čeka i da se spremite ili izbegnete, nego da mi kažemo... Da ne bi se niko plašio, bolje mi ne pričamo o tom. Ili, to je ono guranje problema po tepih. Šta misliš, mnogo puta je bilo o Renault Talismanu, da li je stvarno toliko udoban auto za duge relacije, da li se isplati kupovati, da li se isplati kupovati subjektivno. To ne znamo, da li se nekom nešto isplati. Vi neki Mirko Rašić piše, bacite like.
Bacite like, to nisam, otkud sam ja to napisao. Šta misliš o talismanu, pa da idemo dalje s ovim? Super, jedan udoban, fin i veliki auto, znači baš. To je večiti auto, one koji vole Passata mogli bi da vole talismana mnogo više. Mladene, molim te, vodi me na patrolu, pozdrav iz Beča. Da vam objasnim kako se snima patrole, zašto to ne može. Dakle, na patrolu ide ekipa koja broji 7 ili ponekad 8 ljudi, zavisi gde se radi patrol, da li idu dva fotografa ili samo jedan i tako dalje. U tih 7 ljudi, zapravo se ubrajam ja koji vodim tu emisiju, ostalo su još jedan novinar, još dva snimatelja, još jedan vozač, još fotograf ili čak dva ponekad. Na 7, odnosno 8, nosi zaista ogroman prtljag. Računajte svako od nas po jednu manju torbu, plus kamere, plus dron, plus stativi, plus dodatne baterije, plus neki još detalji tehnički. Sennheiseri. Imamo gomilu toga. I sad, to se sve nam trpa u kola. Znači, to je jedna stvar. Mi nemamo mesta nekog da vodimo. Onda ljudi kažu, mi bi išli za vama našim autom. Mi, kad putimo na patrolu, mi stajemo na toliko mnogo mesta da ne postoji dovoljno strpljiv čovjek da bi to izdržao. Ako mi na autoputu stanemo tako da nam je prosječna brzina 40 na sat, a kad vozimo, vozimo 130, 140, vozimo, a kad stanemo, onda stanemo, onda stojimo. Znači, to je dosadno, to je druge strane. S treće strane, pošto moramo da stanemo na mestima na kojima inače nije baš zgodno da se stane, dva auta su limit. Sa tri auta se stane negde, nema šanse. Onda, pitanje je i dozvola za rad. Mi gde god odemo, moramo da tražimo dozvolu za snimanje, znači dozvolu za svaki put, za svaki objekat, znači bukvalno svaki most koji snimamo mora da ima dozvolu. Zna se ko su imena, prezimena, ko dolaze, sve. To su naši zaposleni sa njihovim podacima. Ne možemo nekog da priključimo tek tako nekog iz masa. To je ozbiljan proceduralni problem. Snimanje prelazaka granice. Mesec i po dana ranije mora se tražiti dozvola za to. Mogu da kažem nešto sad, dozvolite da vas prekinem. Ukoliko mlade nikad bude snimao sa električnim automobilom, reći ću ti gde možeš da se sakriješ. Ispod Hauber, tamo nema ničega. Ne. Najinteresantniji live je sa Mladenom, ponovo isto pitanje, šta misli o Honda e-modelu kao i u budućnosti Honda? Da nismo Hondu ni pomenuli. Honda. Propade firma. Honda e. Pa jeste, malešna, dobra ideja, ali kao i mnoge ideje Hondine koje su spektakularne, nije pitanje, malo pre smo baš pominjali to, nije pitanje šta je dobra ideja, pitanje šta kupci žele. Šta kupci žele? I Honda kao samostalna kompanija neće moći da opstane, morat će nekom da se priključi. Kako registrati Young Timera u Srbiji? Lako. Kaže, molim te, mišljenje... Šalim se, znači, potrebno je brdo papira. Obično traže nešto to čovjek nema. To je jedan P situacija. Agencija za saobraćaj, da li je državna institucija ili privatna? Agencija za bezbednost saobraćaja je državna institucija. A vi vjerojatno mislite na Komitet za bezbednost saobraćaja koja je nevladina organizacija. Kaže ovako, Nanoflow Cell je zapravo dostupan novinarima i neki strani novinari pa neki su već strani novinari, pisali pa normalno, na njemu. Mislim, da, ali mislim. Na njihovom domaćem jeziku valjalo bi pisati nešto o tome. Vidjet ćemo, izdražit ćemo, ponudit ćemo. Da li će građani Srbije nekada u budućnosti vidjeti registraciju za bilo koju kubikažu kao što je EU? Neće. 150 do 200 eura. To smo prošli priče. Neće vidjeti iz samo jednog razloga. Građane Srbije ne zanima da im bude bolje. Jer građani Srbije ćute, plaćaju i čekaju da neko drugi reši njihove probleme. I to je to. Šta kaže mlade na to da se sad trenutno u Srbiji malo-malo pa kamera situacija dešava, malo-malo kamera za brzinu, malo-malo kamera za brzinu. Javite samo... Nije, nisam siguran na šta se mi sad jedete. Kamere svuda koje mere brzinu. Dobro, da, i okej. Okej. Tako mora da bude. Pa u Engleskoj postoji meranje prosečne brzine. U Italiji postoji meranje prosečne brzine. U Engleskoj, samo u Londonu mislim da ima 2 miliona. Kamera će biti sve više. Ja više volim kameru jer ona je nepristrasna. Nema svađa sa policajcima. Tako je ozbiljna jedna objektivna stvar. Rimac i Bugatti mišljenje. Već smo pričali. To smo pričali na početku. Šta nam čeka kad želimo promijeniti motor u vozilu? Ne može. Znači, motor po zakonu može se promijeniti samo ako se stavlja isti takav. Znači, istog tipa. Kakav već postoji u tom autu, odnosno kakav je nekad postoji u tom autu. Ako takav motor nije ugrađivan u taj auto, ne može zameniti. To se neće menjati i tu je kraj priče. Uvedite redovno live sa Mladenom tipa jednomesečno, uvek je super. Kad je Mladen jednomesečno bio tu, to je bilo dobro. Od celog jula ima 31 dan, ja sam na putu 20. Tako da... Dobro, ništa. Spravit ćemo live kod njega u garaži, to je gde treba da spavam. Šta misliš o Mate Rimcu? Čovjek je vizionar, čovjek je potpuni genije. Ono što on vidi, znači njegove oči, da stojimo na istom uglu, on i ja,
on vidi svet potpuno drugačije nego što ga bilo ko od nas vidi. Mlad, opušten, toliko jedan čovjek, normalan i zaslužuje apsolutno svako poštovanje. On je, nažalost, u svojoj zemlji, kao što su i mnogi u našoj zemlji, osporavan, pripisujemo se svašta, kao što kod nas kaže, lako njemu ostavimo tata, on me poklonila država, oni, svi znaju, sve su neke priče, svi nešto znaju i svi pletu oko čovjeka glasine za koje ne postoji nijedan dokaz, za koje ne postoji, nego svi znaju. Ko što svi znaju da meni država napravila navak, je li tako? Svi znaju. I čovjek trpi zbog toga puno. A on je napravio nešto što je svetska senzacija. Nešto što je istorija. I ja sam ponosan što ga poznajem, ponosan što mogu da radim sa njim, jer sam mali miš, ovako mala muva na zidu nečega što je potpuno menja istorija automobilizma. Lexus LFA, da li si vozio? Nisam na sreću. Kaže, što bi jedan pametan čovjek rekao, a dobro, nisam ja pametan. Da, ovo sam rekao u jednom intervju, zakone o deci pišu oni što imaju samo kući ljubimce, zakone o oružju, oni koji ne vole oružje, zakone o saobraćaju, oni koji ne vole, znaš, automobile niti voze. Verovatno voze električne trotinete, ali dobro. Najbolji auto za početnika, interesantna tema, ja sam danas baš o tome pričao sa Urošem, Fiat Punto. Pa recimo. Toyota... Fiat Punto, ono što je nekad bio Jugo. Znači, tako je, samo s dugmićima. Ima ga dovoljnjima delova, svaki majstor zna bar po nešto. Ono što je početniku bitno, da bude bezbedan, da ga malo izlaze popravke, pošto će verovatno imati neka gradska čukanja. I da je niko ekonomičan. Neće da ga ukrade. Da, i da je ekonomičan. Znači, jedino ako stavi neki kasetofon ili nešto. Kakav zakon je zakon da registruješ auto koji si sam napravio, recimo električni, to je jako teško sad. Znači ovako, može, znači auto koji ste sami napravili, može da se registruje. Ali, mi smo imali jednu cijelu specijalnu emisiju o tome, duše imamo jedno dve godine, duše možda bi mogli ponovo da uradimo nešto. Dakle, šta je što? Ne možete da napravite auto i da ga onda odvezete na registraciju. To nikada nećete registrovati. Morate dok pravite auto, da pravite i projekat. Znači, mora postoje papiri koji prate šta je to ispod, šta ste vi napravili. I sa papirima, sa projektom koji je potpisao neko koji je stručno lice, nađete mladog inženjera mašinstva, recimo neko koji je tek iz škole izašao, sa time ćete moći da uradite ako je to sklopljeno kako valja. Ako nemate papira, ako nemate projekat, nikad nećete registrati, ne postoji zakon, ne postoji pravilo, nikad. Kaže ovako, Mladen, da planira li Mladen, pazi pitanje, neki put na ring u Apex? A Miša me već zvao, ali problem je doći do Nemačke, problem biti tamo i tako dalje. Planiram i planiramo jednu emisiju o tome i planiramo dugo to i nadam se da ćemo uspjeti da realizujemo, ali problem je u tome što ovi stalno propisi ulasku u zemlje Europske unije se menjaju i onda me je to malo problematika, ali planiram da i obećavam da će biti specijalna emisija samo o tome, ali o tom potom. Neće neko drugi da kaže što ne piše to u ceni registracije, šta nas briga za taj Nürburgring. Ja mislim da zaista bi bilo lepo da pokažemo šta se tamo ima i kako to izgleda. 4%, Mladen M4%, kaže, kasetofon jeste, ne mogu da se setim iz agencije za bezbedno saobraćaja, se hvali kako su uštedili. Ajde da manemo to. Dobro, to je Lekiću, ajde manemo sad to. Milojko, Mirko, pitaj Mladena, zamišlja o Toyota Highlander, četvrte generacije, vozim SUV dizela, pa sam malo skeptik, potrošnja i tako dalje. Ne znam, dalje. Taj auto se nije zvanično prodavao ovdje, tako da ne znam da on kaže. Kaže ovako... Znači, taj auto je tek krenuo na tržište i mi smo ga vozili, pustili smo jedan tekst u revi i tako dalje, ali jedno je kad je auto potpuno novo, kad ga mi vozimo 7-8 dana, a drugo je kad se vozi malo više. Znači, više o Highlanderu ćete znati od nas, recimo, negdje u septembru. Znači, imat ćemo priliku, već smo dogovorili, ali... Znači, tek je došao i kad budemo malo imali više iskustva, onda ćemo moći da vam kažemo ovaj... Punto, bezbedan auto, Mirko, ha. Dobro, ajde da to prokomentarišem. Dakle, Punto kada se pojavio, poslednja generacija, Grande Punto, ovaj poslednji, on je ocenjen sa 5 zvezdica na Euro NCAP crash testu. Taj isti Punto je x godina kasnije, sada, ocenjen sa 0. Kako onda imao 5, sad ima 0, isti auto? Zašto? Zato što se sada više ceni elektronsko ovo, elektronsko ono, pomoć za ovo, pomoć. On to nema ništa. I auto koji je svojevremeno bio najbezbedniji u klasi, danas po novim standardima je najnebezbedniji. Tako da je vrlo subjektivno reći šta jeste, šta nije. Kako on koči, koji je ABS, da li ima radar, linar, sonar, adaptivni, nema sve to, nisi ti bitan. Da.
Kako Mladen gleda na to da u Srbiji za motociklice zabranjen line splitting i privlačenje na semaforu, a isto radi i policajci na motorima? Da, ajde malo da, ja bi malo sad pred kraj, imamo još 3 minuta, inače prošle 2 sata, imamo još 3 minuta. Policajci rade ono što oni smatraju da treba, jer njima se može, je li tako? A ja mi moramo poštujemo naš zakon. Sada vam kažemo. Znači, kad dođemo do ta rasprave zašto policija ovo mi ne možemo, uvek mi izgubimo, to je 100%. Sad patrola do Naflija, sjajno, moram da uplatim sad hub. Znači, sad patrola do Naflija, sutra uveče, ja ću na Facebooku našem sutra napraviti live da najavim tačno to, bit će full verzija, 55 minuta, iako ću nelju biti 42 na RTS-u. Tako da, imat ćete sve. Nova Mazda 3, da li je interijer uživo onako lep i kvalitetan? Nova Mazda 3 je potpuno savršena auto. Mi smo imali na super testu, ja sam vozio te auto, koji je bio prototip dok nije postojao zvanično, znači sa karoserijem stare Mazda 3 i tako dalje. To je potpuno savršen auto. Bože. Znači, nema te Astre, Golfa, nema nikog u klasi ko može da primiriši tom auto. Ni po čemu. Da. Sve pričamo i onda dođemo do japanskih vozila. Mazda 3 u svojoj kategoriji je broj 1, svi ostali ima 3 mesta, pa su onda broj 2. Po čemu jedino ne valja, jeste što nema ni izbor motora ozbiljan, da imaš nešto za malo neke ozbiljnije performanse i tako dalje. Ali, ako kupiš normalan auto, koga briga? Evo ćeš iskreno ti kažem, ona Toyota Supra, ona nova, ona žuta, ona... Žuta? Sa BMW-om i BMW-ovim menjačem i BMW-ovim sim, to nije Toyota. To je jeres, to je jeretički automobil. To može samo kaže neko ko nije vozio. Ti je, ne mogu da veru. Samo, to može samo neko bio na slici. Stvarno, da verujem. Kad sedneš i voziš, onda računaš. Ja znam da su oni u Drugom svjetskom ratu sarađivali, Japanci i Nemci, ali ne mogu stvarno, znači, šta se dešava kad na tehničkom pregledu oštete auto, meni su polomili bravu haube na Fordu Focus. Ništa to s njima raspraviti. Zašto sad hub nema opcije za PayPal plaćanje? Nema, to je pitanje banke u Srbiji, dakle imate karticu, platite, banka to reša, mi nemamo ništa s tim. Znači, postoji sistem VSP koji se koristi milion sajtova, tako i mi koristimo to isto. Japanska vozila Toyota Supra MK5-a, motor iz BMW-a, nažal, to ti pričam. To može samo da se smeje neko ko taj auto nije vozio. Znači, ljudi, sedite, vozite i onda shvatite da taj auto nije isti kao BMW. Ali, to su interne stručnjaci koji gledaju na YouTube-u i kažu, a vidiš on, sedi, vozi i sam donese odluku. Ja se ovo, znači, vozio sam auto kao prototip, maskirani. Vozio sam posle predserijski prototip, ne maskiran, isto u Španiji. Vozio sam serijski auto, znači driftovali, zazdali se tamo po stazi isto. Vozio sam ga ovde i u 2.0 i u 3.0 verziji. Vozio protiv BMW-a, protiv Porsche-a Cayman. Znači, ta priča, da li je BMW ili nije BMW, super, mi se zezamo s tim, to je što sam. Ali taj auto je vrhunski auto, potpuno vrhunski. Toyota Supra ili Mazda? Nema Mazda, nije jedan auto te kategorije. Da, nije. Ne postoji ništa što može da pare. Žuti ili crveni? Beli. Beli. Sa crvenim nalepnicama. Kaže ovako, evo, pred kraj, krčite nešto. Krči. Šta može da krči? Pa ne znam, možda se potroši baterija. Ništa. Kako se postaje instruktor sportske vožnje na Navaku? Mikrofon krči. Ne prijemo nove za trenutno instruktore, ali naši treneri, kada treba da postanu treneri, oni prvo moraju da ispune naše uslove, dakle da polože 4 ispita pre nego što se zaposle kod nas, kao što će snimatelji morati da polože ispite, oni koji trebaju sad to da rade, pa onda kad se zaposle, onda prvo rade najgore poslove, peru kola, dižu čunjeve, zimi čiste sneg, pa ako to izdrže, onda ih šaljemo u inostranstvo na školovanje, najčešće su to Nemačka i Italija. Pa kad završe to, onda počnu da vode grupe polako i onda polažu ispite interno kod nas. Znači, govorimo ispite i o vođenju grupa, i o vožnji, i o jezicima, i o metodologiji rada sa odraslim ljudima, poznavanju procedure i tako dalje. I kad to polažu, onda mogu da rade kao treneri Centar Navak, ali se prvo postaje trener bezbedne vožnje, a da bi se stiglo do sportske vožnje, to mora da potraje, mora čovjek da stvarno da bude vrhunski. Ali ne vrhunski vozač, nego vrhunski trener. Dakle, vrhunski trener nije najbrži na stazi, ali on ume najbolje da objasni šta auto stvarno radi. Mladene, tačno je 2 sata kako vodimo ovaj live u kome sam se ja potrudio da te uopšte ne prekidam. Mislim da je došlo... A ja sam tebe prekidao dovoljno kao što ću sad. Mislim da je došlo pravo vreme da još jednom dozvolim da me prekineš pre nego što zaista odjavim ovu predivnu emisiju, predivan live, zato što je neko napisao pitanje obojici za kraj. Ne, neko nas je opet voleo. Volim vas. Neko je opet nešto napisao, muškarac, tome, ali nećemo mnogo shvatiti pogrešno. Ne mogu više, molim vas, zaista. Kolike su plate u satu, jer premašaju 1000 evra? Ne,
za većinu. Dobro. Definitivno nisu Sajovci, nego Satovci. Pa znate kako, da bi se pravio kvalitet i da bi svake nedelje bio kvalitet, ljudi moraju da budu vrhunski. I ko želi da radi s nama, mora da bude vrhunski. Pozdrav za Minhen i sve koji nas gledaju tamo. Pozdrav za sve ljude koji su nas gledali iz bilo kog dela sveta večeras. Zaista čast i zadovoljstvo. Hoće li se promeniti cena registracije vozila? Neće. Ti dalje odgovaraš za te registracije, pa ne vredi, to je, ti se vrtiš, ne može, kad će patrola do Železnika, braće moje napaće. A evo sad će, evo sad kreće Mirko, ja, pa možda uključi live donde. Da, uključit ću vam live, ali ne mogu da stignem, nema dometa u Železniku, zašto je slab domet tamo. Mladene, hvala ti puno na ovom gostovanju, nema na čemu, hvala ti na odvojenom vremenu, hvala ti na tome što si odgovorio da je gol zapravo pravi GTI i da Toyota Supra... Kako podneće? Mora pred krajem, mislije, zoprek. Uteraćemo Peža ovde kroz vrata tu da stoji, razumiješ? Majko mila, ne vredi, Uroš se sme tamo. Đubri, jedno, izdosi me samo da znaš. Radiš za Sat Media grupu, znao sam. Mladene, hvala ti puno na ovom gostovanju. I vidimo se u nekom sledećem. Ili kod tebe, na Navaku ili negde drugde, bilo gde, tu smo.